Bila je tarantula, ali je brzo i nestala. Sad, što kažu, nije problem vidjeti pauka, problem je više ne vidjeti ga. Pa ništa, našla sam nešto na ulici, kao šta, ja se okrećem. Psa! Prelepo je, sve super, zalazak sunca, sve super. Odjednom, nilski konj. Tu nam je ispred. Mislim da je to najbitnije pitanje zašto želiš ljubimca. A njega sam videla kroz prozor preko puta kod komšije i samo je stajao, komšija ga je udarao nekom šipkom. Sad smo im napravili mačkarnik. Tipa, da li vaš pas spava s vama u krevetu? To je bilo pitanje jedno od prvih koji smo pustili, to je bila kanonada bukvalno. Sklanjaju džukelu, džukela je za dvorište, za ovo, za ono. Mene ujeo naš pas kad sam bila mala, ovako. Nije to rešenje da ga ostaviš na ulici. Nađi drugo rešenje. Ako izlazi na ulicu, onda napraviš bolju ogradu. Davali su nam kolutić ananasa pred igru i bananu ili jabuku. Ulazim u bus i rekao, izvinite, ali mogu sa psom da uđem? Samo sedi pozadi, rekao, dobro. A ja sam se tu nešto igrala i ona je samo skočila, otkinula mi parče mesa i otišla. Mi žene ćemo da glasamo za Vladu, muškarci će glasati za Mašu i bit će jednako. Nađa, koga nominuješ za sledeću epizodu Njuškast? Ja bih nominovala Nelu. Nela je inače upisana kao Jugoslovenka na Instagramu. Jedan car od žene, apsolutni car, ja nju mnogo gotivim. Ima 2 psa, vajmarska ptičara, Vasi i Silu. Tako da Sila je tinejdžer koji pravi sranje non stop, možete ispratiti na njenim storijima. Mogla bi to sutra da je hvalim, ali uglavnom eto, Nela Bunčić. Dobar dan i dobrodošli u Njuškast. Moje ime je Nenad, a vaš domaćin Njuškasta, naravno Bagira. Bagira, dobar ti dan. Ko nam je današnji gost? Naš današnji gost je mali miš, kako su je tada zvali iz Survivora, Nađa Erić. Nađa, dobro mi došla. Dobar dan, hvala na pozivu. Si mi dobra, Nađa? Super sam, super baš. Bolje ti je ovde nego u Survivoru. Opuštenija atmosfera. Na... Ljudi, udarite jedan like, može i share i subscribe i tu nam pomažete da bude malo viđeniji na YouTube-u i da nas pogura algoritam. Na taj način, eto, možete nam pomognete malo. Imamo prvo pitanje za gosta, to nam je King Choice i El Chapo pitanje. Jesi imala ljubimca kad si bila mala? Uvek, od kad znam za sebe, da. Sećaš koji je bio ljubimac? I koliko si imala tada? Uvek ih je bilo dosta, zato što mi je tako porodica da jednostavno uzimaju s ulice kada vide, pokušaju da udome, ako ne uspeju, onda ostane kod nas. Tako da uvek je bilo više mačaka, više pasa. Dobro, tako i još uvek je ostalo. Da, definitivno ćemo danas pričati o ljubimcima. Hvala ti prvo na vremenu što si odvojila da budeš kod nas. Nema na čemu. Malo drugačije teme onako, verujem da si navikla onako i pred kamere i ostalo, ali eto kad su ljubimci u pitanju, malo ljudi zna koliko ti u stvari voliš i životinje i oni koji te prate na društvenim mrežama onda i znaju koliko voliš prirodu. Ali eto, zato sam i teo da pričam malo o ljubimcima, ali opet ne mogu da se ne osvrnem na Survivor. Slobodno. Odatle morali da krenemo, tako da reci mi podakle ideja prvo i kako je uopšte teklo i prijave i ostalo, kako ide to? Počelo je sve od moje drugarice koju sam upoznala te godine na nekoj razmeni kulturnoj u Španiji. Znači, znamo se u tom trenutku 2 meseca i ona meni šalje link za prijavu za koju ja nisam imala pojma uopšte da je u toku prijava za Survivor. I ona meni šalje to i kao, Nađa, od svih ljudi koje poznajem, mislim da bi se ti jedina snašla, kao obavezno se prijavi. Rekao, deću sad, nemam vremena, imam faks, druge obaveze, nemam ti kad. I ona mene ubedi. Ne samo ona, nego sam onda i okačila za svoje, tadašnje fanove od 1000 pratilaca, ljude koje poznajem i rekao, ljudi, šta mislite, da ili ne, čisto ono da vidim da li sam luda ili zapravo da idem. I svi su bili u fazonu da, što da ne, dok moji. Totalno kontra. Skroz druga priča. Kaže, tata, šta ćeš tamo? Rekao, pa ne znam, mislim, eto kao izlaz iz zone komfora, da vidim svoje granice dokle idu, mislim, kliše odgovor, ali kao, eto, šta da mu kažem? Mislim, hoću, pa hoću. I on kao, pa evo dođi na selo, malo ovde skuplji šljive, malo, eto, sređuj tu koze, muzi svaki dan, pa će vidjeti šta izlazi iz zone komfora. I to ti je Survivor. Da. Rekao, i nije tu bila baš full podrška od mojih, ali nisu me baš ni sputavali, sad da kažu baš ne mogu. I eto, prijavila sam se sve u svemu, prijava je online, bilo je preko 30.000, koliko znam, popuni se formular koji se traži, pitanja, odgovori, ništa specijalno. Onda ako imamo sreće, zovu nas na castinge. Sad zašto kažem ako imamo sreće, oni ne gledaju sve te prijave, jer ih ima toliko.
To je pretpostavljeno kao i za razgovor za posao. Ako ima puno kandidata, da. Da, i onda idu nasumično. Mislim, to sam pitala što je najče. Kad smo završili sa cijelim showom, pitala sam ovog jednog iz komisije, Turčinje, i rekao, po kom principu vi još zovete ljude na razgovor? On kao, pa evo, danas sam slušao pesmu, peva, ne znam, neki Vlada i zovem Vladu. Ja gledam, koliko to nije fair. Koliko ima zapravo dobrih ljudi i kvalitetnih, spremnih za tako nešto, koji imaju to životna želja, a nemaju mogućnost da ode zato što ima toliki broj prijava. Tako da, eto, to je... Dobro, neki put moraš da imaš sreće, tako da... Da. I eto, izabrali su nas 10 ne nasumično, ali da kažem potpuno različitih karaktera. Bilo je oni koji su spremni, koji su, da kažem, sportisti. Ne mora nužno da budu profesionalni sportisti, ali eto, da su u sportu ceo život, da znaju da će izgurati tamo. Naravno, bit će i oni koji nisu spremni, jer nije ni fora da budemo svi isti. Tako da, eto, potpuno različitih 10 persona, katastrofa je nastala, kao što su mogli da vide ljudi koji su pratili. Mislim, katastrofa. Mora da bude neka drama, da bude zanimljivo. Normalno je, da. Tako da, eto, sve je to osmišljeno, baš zbog toga. A reci mi, koliko traje, tipa, od kada ste se prijavili, koliko je vremenski, dok niste uopšte otišli tamo i kakve su bile pripreme, odnosno kako su testiranja bila na... Na primjer, u oktobru je prijava, u decembru su zvali na prvi, ne mogu da se setim tačno, ali da kažemo mesec dana se čeka da zovu ponovo na casting. Tako da je to ceo proces onako neizvestan i ne znamo na čemu smo. Neki ljudi su čak davali otkaz na poslu, otkaz za stan i tako dalje. Život su stavili na pauzu zato što očekuju da će otići. Na kraju ne odu, a sve ostalo su stavili po stranu. Tako da je bilo tih situacija, to mi je onako malo bez veze što se tiče organizacije i produkcije, ali dobro, bože moj. Mi koji smo otišli imali smo taj posljednji casting, sportsku spremu, čisto da vide kakvi smo, ali ništa nije pretarano teško. Ja sam se spremala ko da idem, ja ne znam, na olimpijadu, znači uzela trenera, sad ću ja odmah, ću smršam, sad ću sve. Spremala me je kao stvarno da idem na olimpijadu. Tipa zagrevanje je bilo samo 7 km, trčanje, pa veslanje, pa ovo, pa ono, milion stvari, da bih ja na kraju došla. I imali smo kao poligon za decu. Znači, preskoči, radi kolu, odgađaj, to je to, u sali za fizičko. Ništa specijalno. Tako da... Ja sam očekivao stvarno da vas testiraju 30.000, koliko si rekla da je prijavljeno. Aha. Znači, vas izaberu po prijavama i nema više nikakvog takmičenja nešto dok ne dođete na snimanje. Ili su oni tada izabrali tih 10, samo razgovori? Samo razgovori. Prva 3 kruga ili prva 2, nebitno. Različito je Hrvatima i nama. Svako ima neko svoje iskustvo. Sad s kim god da sam pričala, nešto novo sam čula. Tako što se meni tiče, išla sam 3 puta. Prva 2 su bila identična, samo razgovor. I tako su sužavali. Znači, postavljali su neka škakljiva pitanja, čisto da vide ko smo, šta smo, s kim živimo. Želeli su malo i dramu u životu, čisto da bude zanimljivo. I to je to. I onda 3. krug je bila ta sportska sprema. I onda ide potpisivanje predugovora, pa ugovor. I na samom potpisivanju ugovora bilo nas je, ja mislim, 16. I svi srećni napravili već grupni chat. Sad se mi dopisujemo, dogovaramo, izlazimo, idemo na kuglanje, idemo vam, idemo tamo. Kao ne samo se družimo. Naravno ćemo se družimo, ćemo da se upoznamo. Ipak ćemo živjeti tamo zajedno. I od nas 6 je primljeno u prvi krug. Prvu postavu, da tako kažem, i 4 je bilo rezervnih igrača. Tako da ovih 6 je samo otišlo kući i nisu dobili uopšte ugovor. Eto, i znači do samog kraja je bilo neizvesno i baš bez veze. Znači da ne smeš da se nadaš ničemu dok ne dođe do kraja, bukvalno. Da. Dok ne uđeš u avion, ništa ti nije sigurno, jer čak i nas 6 opet je nešto bilo, jedna devojka iz Crne Gore i njoj je trebala viza za koju nismo znali da treba. I posljednji moment, pred kupovinu karata, oni su saznali za vizu i ona je otpala, uopšte nije ni otišla i rezervni igrač je upao. Tako da baš do posljednje sekunde se ne zna. Vi ste tamo bili koliko? 3 mjeseca, 4? 2,5 mjeseca. Da, 72 dana. Aha. I šta mene uvijek zanima? Mene zanima ono iza kamere, znači kao što vidiš ovde. Koliko ima ljudi u produkciji uopšte? Koliko je to... Ja sam čula da ih ima 1000 zaposlenih samo tu na ostrvu. Sad, to naravno ima fizičkih radnika, oni koji samo će nešto da pospreme i tako dalje. Pa eto, računam sve njih koji učestvuju, ali što se tiče produkcije, ne znam broj, lupiću sad. 300. Recimo da.
ali da kažemo, zato što se tu meša sad i srpska produkcija, turska, hrvatska, znači ima nas tu baš šarenoliko. I eto, ali, na primjer, kada smo tamo, evo sad ću dati primjer plažu, i imamo tu poligon. I sad mi smo ovde sedimo, gledamo na poligon i iza poligona su kamere, ljudi sede ovde, sede onde, jedan na palmi otprilike. Znači to se po vodi isto imaju one platforme na kojima su kamere, pa onda ne znam dron, pa ono. Baš ima mnogo kamera. Dobro, kakav ti je tad bio kad vidiš njih? Što on je došao tamo da radi, njemu je samo da snima, ti se mučeš, trčiš i ostalo. Pa svako svoju muku muči. Nije ni njima najsavršeniji, iako smo mi u tom trenutku bili u fazonu, blago njima, oni imaju da jedu, imaju da sednu na mekano. Eto, dotle je došlo da je nama sedenje na mekanom bilo luksuz, jer je sve tvrdo. Znači, mi spavamo na tvrdom, sedimo na tvrdom, sve jednostavno. Znači, čak i da se sedne na pesak, opet je posle 2 minuta. Žuljete. Da. Tako da, sećam se kada smo osvojili jednu nagradu i otišli smo u prostoriju gde imamo garnituru. I kad smo seli tu, Bože. Znači, nisam mogla da verujem koliko mi shvatamo i, kako se kaže već, uzimamo zdravo za gotovo neke tako osnovne stvari svakodnevne. To je jedna od stvari koja me naučila cijela ta situacija, ali eto, ne znam. Dobro, da neke stvari stvarno što sada smatramo kao, pa dobro, to je normalno da imamo i kući i ovde, kada odeš na neko mesto koje je tako. Dobro, znači to je jedna od pouka bila koju si naučila tamo na... A šta mi je interesantno, recimo, mislim, ja pratim Survivor od onih prvih Survivora, ako se sećaš kad američka, su bili. kad je bila licenca. Pa i američka i naša, kad su bili sa VIP, ja se sećam da li je Goca Tržan ili ko je tada bio. Da, ali to je američka licenca, sad je bila turska, pa je potpuno drugačija. Totalno je drugo i šta mi se nije svidelo, recimo, kod vašeg, tvoj smo ispratili i rekla si sportska sprema, u stvari, koliko si se spremala, to se videlo, stvarno, i niste džabe prozvali da si sportski miš mali. Moćni miš. Moćni miš, da. Da. Samo sekund, pošto nam dvagi cvili ovdje. Evo ga, izvolite. Ono što mi se nije svidelo, recimo, to je da vi posle prve nagrade, verujem da je vama to jako značilo, da ti dobiješ, recimo, obrok neki koji, ne znam, hamburger je ovo. Ali čini mi se da su one prve sezone bile, da im je mnogo više trebalo vremena da dođu do neke hrane. Dobili su nešto sitno, pa idu kupuju, pa prave. Tako da mislim da je mnogo olakšano, kažem, ne olakšavam. Pričat ćemo još šta ste prošli i ostalo, ali u poređenju sa onim prvim, mislim da je mnogo lakše. Da. Američka licenca je mnogo rigoroznija. Znači, oni nisu imali, ja mislim, 60% stvari koje smo mi imali. Naravno da nam je bilo teško, znači ne mogu to da osporim, ali smo mi očekivali kao što je bilo ranije. Jer nismo imali pojma zapravo koja je razlika, nismo pratili turski Survivor, mislim, ko bi gledao to. A vi ste prva generacija u stvari odavde koje je po toj licenciji. Jeste. I zato nam je bio šok. I nismo imali pojma ništa. I zato smo i pravili neke greške, jer nismo znali šta nas čeka. Evo, prva moja greška, koja mi je sad pala na pamet, u vezi toga, kada je bilo sužavanje, sve vreme smo igrali mi protiv Hrvata i onda je došao moment da nas je ostalo 4 i sad treba da igramo individualno. Mi protiv samih nas, Srba. I ja sam dobila onaj lični imunitet i treba da izbacim nekoga direktno. Znači, ja ne idem u duel, ide već neko koga smo izglasali i još jedna osoba koju ja sad direktno vodim, to jest, da kažem, vodim u duel, svojim glasom i birala sam Stefana i Vladu. To jest, Vladu smo izglasali, a Stefana sam ja direktno poslala. I ljudi su tu mene jako napali. Zbog čega? Zato što sam ja sa Vladom dobra i on meni nije glasao, ali ja to nisam znala. Znači, ja sam sa Vladom pokušala tamo da se još više zbližim i da pričam. On je nekako bio malo suzdržan i diplomatski mi je odgovarao na neke stvari i onda nisam bila 100% sigurna na čijoj strani. A mnogo mi je bilo bitno da znam da li je sad kao situacija u državi, mislim, ili smo jedno ili smo drugo. Ili tamo ili vamo, da. Tako i tamo bilo, bili smo podeljeni ko je na mojoj strani, ko je na Miličinoj strani. I ja sam ga direktno pitala to, čisto da znam da li sam luda, da li ja vidim stvarno kako jeste, jer je mnogo lako manipulisati tamo, pogotovo mlađim od sebe. I ja tamo sa 21, 22 baš nisam imala iskustva. Nikakvog u odraslom svetu, na to mislim. Jer sam radila s decom, radila sam masaže, što znači da radim s ljudima koji ćute, jel te? Dakle, da ja nikakvog iskustva nemam sa tim odraslim svetom u međuljudskim odnosima. Nemam i dalje da procenim sama ko je kakav, kad se manipuliše, kad ovo, kad ono. I onda pitam Vladu koji je stariji od mene, koji je radio sa ljudima kao konobar i tako dalje i vrlo mu verujem, pametan je.
I on meni da diplomatski odgovor. Ja kao, you had Oni one tražila job. to, Da, i desilo se onda da smo napravile dogovor, mi žene ćemo da glasamo za vladu, muškarci će glasati za Mašu i bit će jednako. Neki idu njih dvoje. I to je nekako bilo fair u tom trenutku kad smo se dogovarali. Međutim, ko je tu izdao? Steva. A Steva i Vlada su tu kao besties. I onda su mene napali što sam ja njega glasala, a niko nije shvatio da je Steva tu ispao izdajnik. Ali šta sam ja tu, znaš, kao da govorim u pravdi, nema veze. Suština priče je da su onda otišli Stefan i Vlada i ispao je Vlada. Duša me bolela, ja sam njega stvarno gotivila, ali bože moj, sad zašto sam Stefana? Jer sam mislila da će individualne igre biti iste kao za igre za lični imunitet, što znači izdržljivost. Stojimo svako za sebe. Nisam imala pojma da se mi takmičimo jedni protiv drugih. I koja je tu meni konkurencija? Stefan i Vlada, jer su njih dvojica jedini bili dobri u tim igrama za lični imunitet. Da. I Mina je bila dobra u tome. A ovako, Milica i Steva mi stvarno nisu predstavljali tu nikakvu konkurenciju. Ja bih tu njih odmah pobedila i to je to. I samo sam se tom logikom vodila, nego mi je žao što ja to nisam rekla tad. Nekako sam imala strah, ne znam ja. Tako da, eto, sad mogu da kažem, ako iko se seća te scene i ako me je napadao ili je mene nešto pogrešno shvatio, eto, da se izvučem. A dobro, šta si naučila onda? Je li to najveća pouka koju si naučila iz Survivora? Prvo da ne veruješ svima. Nikome. Da. Nikome. Ne. Jer realno svi idete tamo da osvojite to. Znači, u nekom trenutku mogla si da znaš da će doći da igraš protiv svojih. Da. Drugačije je biti tamo i sad pričati iz ovog ugla ili gledati samo iz svog doma, zato što sve emocije su tamo na nekoj, ne znam ja, drugoj razini skroz. Sad, mislim, poredit ću sa drogom, sa alkoholom. Ljudi kad su pod tako nekim supstancama osjećaju emocije mnogo izražajnije. I zato kažu muzičari često se naduvaju da bi osjećali muziku mnogo dublje. Tamo su emocije, s obzirom na to da smo gladni, da smo u tim uslovima, nama je sve tako izraženo jako. I onda se volimo. Posle 2 nedelje boravka mi smo se zavoleli svi, zato što smo jedini tu i ne postoji ništa osim nas. I moramo da preživimo nekako. I onda je taj generalno mod ceo u Survivor modu. Znači, organizam mora da preživi. I to je to, poenta priče da se mi stvarno tamo zbližimo, gledamo se kao porodica i ja sam njima verovala. Iako sam svesna da smo mi u igri, okej, ali sam isto u fazonu, okej, mislim, valjda neće praviti tu zavrzlamu, valjda neće manipulisati, valjda neće htjeti da mi zabiju nož u leđa jer sam nekako kretala od sebe. Kad ono, da. Da. Tako da, mislim, uči se čovjek dok je živ, što se kaže. Znači, to je to. A koliko se razlikuje, recimo, ono što mi gledamo i ono što ste vi preživjeli tamo? Rekli si da je teško i definitivno da jeste. Da. Jedino što bih mogla da kažem je da produkcija voli tu mnogo da secka. Znači, kad neko nešto priča, ja sam, na primjer, pričala svoju životnu priču i nisam htjela ništa da lažem. Bilo je tu drama, bilo je tu svega, ali je nekako pravično da kažem i pozitivno i negativno, tako sam se osjećala, iako nisam želela uopšte da pričam na tu temu. Jednostavno su mi došli jedan dan kad je bio moj rođendan i kao, ok, Nađa, ajmo intervju sa tobom. I rekao, ajde, kao rođendan, možda ćemo nešto o tome da pričamo. Kaže meni reporterka, pričaj nam tvoju životnu priču. Kao što? Mislim, koliko detaljno, šta hoćete zapravo da čujete, ja ne bih da pričam o tome. I ona kaže, pa potpisala si ugovor, moraš da pričaš što te mi pitamo. Okej. A sad ne bih da se izražavam, ali nema veze. Možeš slobodno njuškas, tako da mi ne sečemo ništa. Super. Kad pojedeš govno, pojedeš ga do kraja, šta da radim. I onda sam morala da kažem sve što su me pitali, ali opet kažem, morala sam i nekako da razmišljam o tome da će to slušati moji i rođeni brati, i tata, i maćeha bivša i tako dalje. A ja njih moram da spomenem, jednostavno oni su mi deo mog odrastanja. Deo života, da. I ne želim da lažem, pre svega nema potrebe, a opet ne želim da idem previše u detalje, nema poente ni to. I sve o svemu. Htela sam samo da napravim sandvič metodu, u smislu, ok, da, bilo je teško, bilo je ovako onako, ali sam im zahvalna zbog toga i toga. Naučili su me tome i tome, bla, bla, bla. Oni su izbacili sve to pozitivno što sam rekla.
Znači i dobru muziku koju me tata naučio da slušam i ta maćeha koja me naučila dobrom disciplinom i svemu ostalom. Sve sam ja to spominjala, ali su oni to izbacili. Tako da to se razlikuje. I tu sam se baš razočarala u produkciju jer sam mislila da su na mojoj strani. Vidjet ćemo šta naša produkcija bude radila danas, da šta će biti sekund. Da. Tako da, suština je da ne možemo baš da verujemo svemu. Ja nisam gledala sve epizode, što mi je malo i žao, ali mi je bilo onako malo i cringe da gledam sebe na TV-u, što sam i čula da je normalno, jer kao ni glumci često ne gledaju svoje filmove i serije. Da. Naravno da Bata Živojinović nije gledao nijedan svoj film koji je snimao. Da. Čula sam za još neke glumce tako, ali stvarno jest takav osjećaj. Znači, kad sam došla, ostalo još 2 nedelje emitovanja. Kasnilo je, dakle, 2 nedelje. I gledala sam te posljednje 2 nedelje i baš mi je bilo onako, šta pričaš sad? Znači, sve me nervira, samo i sebi sam naporna, glupa i tako dalje. Verovatno neću gledati ni ovaj podcast na kraju. Ja i Bagi volimo da se gledamo u njuškastu, tako da... Dobre. Prepričat ćemo ti tamo. Nisam gledala skoro nijedno gostovanje, ne mogu, jednostavno mi je, nemam pojma. Uvek sam posle, mogla sam da kažem ovo bolje, ovde sam ovo, ovde sam ono. Tako da nisam ni te epizode gledala, tako da ne mogu da ti odgovorim 100% na pitanje šta su promenili, šta nisu. Da je bilo teško, stvarno jeste. Nisu pokazivali neke stvari poput... sad ne znam, ne bih smela da kažem, ali prošlo je puno, tako da davali su nam... Kao NDA je prošlo, koliko ste 2-3 godine, koliko je prošlo? Ne znam koliko je, valjda možda 10 godina. Nema veze, nije ništa strašno, davali su nam kolutić ananasa pred igru i bananu ili jabuku ili tako nešto. Znači boostovali su vas ipak. Morali su malo fruktoze da unesemo, inače bismo se srušili tamo pre svake igre. Ja sam se srušila 2 puta za redom, sećam se toga. Da, i stajali smo u koloni, Boki nas je prozivao da biramo svog suigrača, protivnika. I ja dolazim na red i samo sam napravila korak i pam. I pa su došli, oni dali mi vodu, digli me na noge, dolazi opet taj deo, znači svi su opet pre mene završili, dolazim ja na red, opet korak i bam. I onda su mi dali baklavu. To ne bi trebalo da kažem, ali dali su mi baklavu. Ništa više pip. Nije ništa strašno, Ali da, bilo je tih scena koje ne mogu da pokazujem, mislim. Da, ma jasno. A reci mi, jel trenutak, mislim, sad kad ti gledamo društvene mreže, Instagram pre svega, ti si neko ko stvarno obožava prirodu i ko je posvećen prirodi. Jel Survivor taj koji je bio okidač ili si pre toga bila... Ne, od uvek. Pa svako leto sam provodila u selu, mislim, hodali bosi kao deca, kupali se goli. Baš smo bili, da kažem, hvala tati što je bio takav, da idemo skupljamo šljive stvarno i bavimo se tim nekim seoskim poslićima. Čeličio nas je i hvala mu zato što mi je imunitet zbog toga sad jako dobar i u Survivoru, na primjer, jedina nisam imala nijedan problem zdravstveni, ni fizički da sam se povredila, ništa. Tako da, to je... Moja ljubav prema prirodi je, mislim, nisam jedina, mnogo ljudi znam koji su takvi, ali da, od uvek traje i od uvek maštam da živim negde tako u šumi, volim kućice na drvetu, taj neki fazon, off-grid. Tako da Survivor me je samo još više... Pojačao to što si već volila. Da, što smo živjeli... Izvini. Ne, rekao što si rekli, imamo našeg zajedničkog prijatelja Luku Spasovskog, pozdrav ovaj put, kada kaže jedva čekam da odem negde van i da živim samo sa životinjama. I kao i moje pitanje je bilo, jel možda zamisliš život bez ljubimaca? Evo, pitam i tebe sada. On kaže, mogu da zamislim život bez ljudi, ali bez životinja ne. Da. Tako da, jel ti možda zamisliš život bez ljubimaca? Bez ljubimaca ne, i to mi je uvek problem kada otputujem negde na duže i ne vidim nigde životinju na ulici ili desilo se, na primjer u Africi ima mnogo pasa lutalica, ali nisu friendly uopšte. Potpuno drugačiji od naših. Ovde lutalicu mogu pomazim kad hoću. Tamo uopšte, znači mnogo su plašljivi ili su besni, znači baš problem. Ali generalno da, nema šanse. Bez ljudi rekla bih da iz ovog ugla, ali ako bih se osamila bez ljudi, prsla bih, jer smo društvena bića, moramo da komuniciramo s nekim. Tako je. Ali dobro, ajde, Luka je malo stariji od nas, pa vidjet ćemo kad budemo došli u njegove godine, šta? Da. Kako ćemo razmišljati. Je li bilo životinja na ostrvu tamo? Nije, nažalost. Da ste videli, ne? Ne da se ja sećam. Videli smo tarantulu, ne mogu da je računam
u životinju baš, okej. Mislim kao da mogu da je pomazim. Bila je tarantula, ali je brzo i nestala. Sad, što kažu, nije problem vidjeti pauka, problem je više ne vidjeti ga, a i dalje je tu 100%. Nismo imali lampe, nismo imali fenjer, nismo imali ništa i onda kad padne noć, samo se zamotaš u ćebe i moliš se da ti ništa ne uđe tu. Znači to nije bilo varanja kao sa baklavama i... Nije, nažalost. Jedino ako pitamo reportera, molim te, upali na Blic, samo nešto je šušnulo ovde, čisto da znamo. To se tad desilo za tarantulu, pošto je nestala, jer ako molim te, samo nam obiđi jedan krug oko platforme gde spavamo i to je to, i kao bili smo mirni. Oni su budni, kamera i ostalo, kažem opet iza kamere, oni su budni celu noć, mislim ekipa koja vas prati ili ne? Ne, imaju dve ekipe, odnosno jedna ekipa i jedan čovjek. To su sad dnevna i noćna smena. Dnevna je sa Turcima samo i oni imaju profi sve, kamere, tonca, sve. Sve ovako. Prilike, malo manje. Ali oni su tu do 5, pomorski saobraćaj traje do 5 i onda dolazi čamac, odvodi njih, a dovodi noćnu smenu jednog momka. I on ima jednu kamericu. I to je to. I on snima samo spremanje za krevet, čim padne mrak, on tu snimi da smo svi zaspali i ode u kućicu. I tu ima jedna kamera samo koja je statična i ona snima 24 sata. Ali snima samo taj jedan ugao, ona se ne pomera uopšte. Da. I snima samo nas dok smo tu na platformi spavamo. I to na infrared beše, pa ti pokazuju ni u boji, mislim po mraku ne možeš da snima drugačije. Da, bude zeleno onako i to je to, da. Pa, da. Za slučaj da se desi nešto. Da. Ništa, kažem, moram sam da otvorimo njuška sa pitanjem o Survivoru. Na kraju, evo, to ćemo da ubacimo, ne na kraju emisije, tek smo krenuli, tako da rekli smo da danas probijamo Rocky Lukin, imali smo 3,5 sata sa njim, tako da očekujem danas da ćemo probiti emisiju. Šalim se. Poslednje za Survivor, što ću da uvedemo od ovog njuškasta, to je nominacija. Nominovali si tamo za izbacivanje ostalo, sad hoće da mi nominuješ u njuškastu nekog koga bi volila da vidiš u njuškastu. Tako da eto, ti si prva i od tebe krećemo. Nađa, koga nominuješ za sledeću epizodu njuškasta? Ja bih nominovala Nelu. Nela je inače upisana kao Jugoslovenka na Instagramu. Ona je fitness influencer, ali pre svega je jedan car od žene, apsolutni car, ja nju mnogo gotivim. Nažalost, ne družimo se toliko, kako bih ja voljela, ali ona ima 2 psa, vajmarska ptičara, majku i dete, jel te, Vasi i Silu. Tako da Sila je tinejdžer koji pravi sranje non stop, možete ispratiti na njenim storijima. Ali ona je vrlo jedna pametna, sposobna, ne znam, mogla bi to sutra da je hvalim, ali uglavnom, eto, Nela Bunčić. Ništa, Nela, onda će biti, pozvaćemo je svakako i da nam domaćin njuškasta tada bude jedan od njenih pasa. Da. Tako da, okej, hvala ti. Ovde završamo, kažem ti što se Survivora tiče, ajde, pretpostavljam da si mnogo intervjua dala na tu temu, ali danas smo tu da pričamo o njima, o ljubimcima. Naravno. Ali imaš sad ljubimca? Imam, naravno. Mislim, kažem, opet ceo život su tu. Sad trenutno 7 mačaka, 2 psa. Zvučim ljudima često to kao, šta radiš s tokim životinjama i pomisle ko zna koliko je prljavo i koliko dlaka i koliko svega. Da, prljaju dosta, ali se mnogo i čisti. I nisu svi u kući. 6 mačaka je u tetkinoj kući. Mi živimo svi zajedno kao jedna zajednica u dvorištu. Imamo te 2 kuće. Ja sam u jednoj sa bakom, a preko puta je tetka. Znači, u istom dvorištu smo. I psi su u dvorištu. S tim što su malo razmaženi, pa spavaju u kući. Hoće da pokrimo ćebence, to moće bagi da se pokrije, da ti zatvorim prozorno. Da, ali stvarno imaju princess treatment. Dobili su psorijazu malo ovde na laktovima od spavanja na podu i onda smo im nabavili velike jastuke, ali su džentlmeni i onda davaju te jastuke mačkama. Pritom, to je ogroman jastuk jer je Labrador najveći pas. I onda dođe najmanja mačka i legne oko nas sredi, samo utone unutra i to toliko slatko izgleda, a on spava pa se na podu. Dobro, i kod njih onda ima džentlmena. Da. Ja tako, si ti džentlmen? Pa nego šta je. On ti kad kažeš usisavanje i ostalo, mi imamo jednog njega smo našli i do tada imaš ono usisavanje ti lupom 2 puta nedeljno. Kad je on došao u kuću, usisavanje ti je jednom dnevno. Tako je, to je minimum, da. I bilo je sa Vladom Micovim prva epizoda kad je bila, on kaže kako imaš 3 psa, kako njemu komentarišu, on isto ima jednog, pa kaže gde je 1, tu je 2, gde je 2, tu je 3 i kao 3 psa u kući, kao smrdi ti, on kaže bože, sačuvaj, samo čistiš više i to je to. Tako je, samo tu se dele ljudi koji hoće obavezu,
to jest obavezu, kojima nije to obaveza tako strašna i ima ljudi kojima je to obaveza i ne žele je. To je prosto tako. I mi, na primjer, smo posle toliko godina ušli u ritam da se ujutru ustane, prvo se očisti posip mačkama, jer one ne izlaze napolje, na primjer. Izlazile su nam do pre 2 godine sve životinje napolje, imamo i vratanca, ona... Na vratima. Na vratima i sve to zbog njih, ali su mnogo ginule, zato što živimo na glavnoj ulici i onda pretrčavaju, znatiželjni su i tako dalje, a ljudi kako voze ovde već svi znamo. Da. Tako da neminovno je da u jednom trenutku poginu i dešavalo se baš na mesečnom nivou da jedna gine. I to je baš onako užas za sve. I eto, i onda smo na kraju morali da ih zatvorimo u kuću i da budemo fuzonu, ok, ništa. Zarad vas, zarad vašeg zdravlja ne izlazite. A i našeg, da se ja ne stresiram. Da, samo što se vežemo, nema. Tako da baš mi je to žao, ali sad smo im napravili mačkarnik. I zato sam baš ponosna, zato što je kao kokošinjac, ali je, kažem, mačkarnik. Napravili smo mrežu od terase ka dole i tu je sad puzavica sve otprilike zahvatila, imamo mnogo tu zelenila i bukvalno dvorište ispred. Jedan deo, tako da je sve zeleno, ne vidi se s ulice uopšte. Mi ne vidimo ulicu i onda je mračno malo u dnevnoj sobi zbog toliko zelenila, ali nema veze, bolje. Prilagođena njima, tako da... Jeste, kao da imaju svoju džunglicu, znači baš je slatko. Ono skrozi sa tom mrežom, imaju samo vratanca ovdje da se uđe, da se očisti. I naravno grebalice, nemam pojma kao neke tu jastučiće i tako dalje. I onda eto, tu mogu kroz prozor da izlaze i ulaze, čisto da imaju oni vazduh i da izađu malo napolje, da nisu samo u kući. A recimo što se pasa tiče, kako su ušli mislim o 2, si rekli imaš Labradora i koji je drugi? Da, i on je čisto krvni džukac, to je baš ono. Bagi, nije Bagi, taman posle. Bagi ti je mešanac, on ima dvojnu pasminu, kako kažemo, kao jedan rasni normalno. On je zlatni retriver i nemački ovčar. Šalim se, on je džukelica isto nađena tako, ali viš da je ali je lepši mi je nekako, ima lepšu neku mešavinu, ova je baš onako crna, kao burenci izgleda. A gde si ga našla? Srednje. Ona je sama ušla u dvorište i nije htjela da izađe, to je to. A što se tiče Labradora, on je isto mešanac, ali više vuče na Labradora. Žut je i zovemo ga Paša. Njega sam videla kroz prozor preko puta kod komšije i samo je stajao, komšija ga je udarao nekom šipkom. Ja se spremam za školu, sećam se, ne znam koja je to godina, 2016. tipa, tako nešto. I sad ja hoću da izađem i da uzem tu šipku i njemu u glavu, mislim, komšiji, ali ne sam to da radim, ipak komšija je tu sa mojim dedom dobar i tako dalje, mora se ponašam. I sva sreća tetka isto videla, izašla i hendlovala celu situaciju, uzela psa i dovela ga kod nas. Šta ćemo, gde ćemo? U tom trenutku imamo malog psa, ne isto čivavu neku, koja je nađena na ulici i jako je stara. Znači, ona je imala u tom trenutku 20 godina. I dovodimo sad tog velikog psa i kao šta ćemo, hoćemo da ga udomimo, a rijetko ko hoće velikog psa tek tako da uzme, pogotovo ako je već ima godinu dana. I sve u svemu bio je tu kod nas, on je toliko bio istrumiran da nije htio da sedne, ceo dan i sutra je tek negde seo. I sećam se, baš sedim napolju sa njim, mazim ga i pokušam da ga smirim, on jadan, baš je bio istrumiran, tako da trebalo mu je malo vremena da uđe što sa nama i mačku je krenuo da ugrize. Tetka ga ošamarila malo tu, dobio je vaspitnu i od tad sad je besties sa mačkama. Sad ih pušta da leže u... Da. I eto, i Crna je došla posle, ne znam ja, par meseci i samo je ostala tu. A fora sa tim imenima, što su radna imena, prvo je tetka rekla, idi nahrani psa, kad je tek došao taj Labrador, idi nahrani psa, ja rekao, kog sad? Imamo 2, ja sam vas recila, imamo 2! I misleći imamo čivavu i ovog. A ta čivava je Fidel. I ja rekao, kog psa? I ona kao, pa psa, pošto je Fidel više mačka, paco, ono, baš je mali i smešan, nikakav. Pa kao psa. I meni je to bilo tako simpatično u tom trenutku, mislim, to je sad geography joke, nije sad smešno kad pričam, ali u tom trenutku je bilo, aha, pas, viš, pa nek se zove pas. I onda mi je bilo neprijatno da ga zovemo pas, da, kao mačka, pas. I na kraju Paša i to je to, baba mu ga je prekrstila u Pašu, a ova Crna ili je mala, ali sad je uglavnom mala, jer isto radno ime, mala je, manji je pas od ovog i to je to, i onda bez veze imena, ali nema veze. Pa dobro, ali imaš neko koji ti je ostao baš onako i pre njih, da si ga udomila, da je bio neka teška priča, mislim teška priča i ovo što si vidjela šipkom da ga udara, i ajde, dotaći ćemo se i toga, da li misliš da se nešto promenilo u Srbiji od tada do sada? Dobro. To je sad pitanje ili ćemo pričati? Pitanje ili odgovor. Ima tako da se vraćam s teme na temu, tako da ne zamerim uopšte na
nego, je li ima neko da ti ostao baš u memoriji, da si ga spasla ili neku priču da podeliš? Da. Ovo je dok sam živjela kod tate. Znači, ovo sad što sam rekla za ova 2 psa, to je sve trenutno, da, i kod tetke. U istoj ulici mi je tata i njegova kuća. Sa njim sam živjela par godina. I dok sam živjela tu, bila sam 3. razred, 4. razred, znači oko 10 godina sam imala. I sećam se da se vraćam iz škole i nalazim na malo štene, brown, čupavo u kutiji na stanici. I ja u tom trenutku isto nosim brown jaknicu i samo ga ovako ubacim tu, zakopčam koliko mogu i tu viri glavica. I ulazim u bus i rekao, izvinite, ali mogu sa psom da uđem? Samo sedi pozadi, rekao, dobro. Sedim ja pozadi, klackamo se i mazi. Joj, koliko je to bilo slatko. Ja vama ne mogu da objasnim sve. Znači, dolazim kući i sad mene strah. Joj, šta će tata da kaže? Joj, šta ako me izbaci sa sve psom? Joj, šta da radim? Ja se već vezala, znači za tih 5 stanica ja se vezala za psa, znači ne puštam. Ide mi jako treba. I ulazim u kuću i sad stojim nekako ovako, da ne vidi. Da ne vidi isprve, da. Da. Rekao, ćao tata, on leži u dnevnoj. Rekao, šta je bilo? I nešto muljam. Rekao, pa ništa, našla sam nešto na ulici. Kao, šta? I ja se okrećem. Psa! Ja kao, jaj, super, što je sladak. Gde ćeš ga? I šta ćeš sa tim? Rekao, šta ću ovdje da ga udobimo? Inače, moja mama takva bila, to sam čula od njega baš priču, da kad su se zabavljali, u jednom trenutku voze i nemam pojma, prelaze preko šina i vide psa i ona, stani, i ona izlazi iz kola, uzima psa, ulazi u kola i tata kao, šta je sad? Ništa, vozi samo. I tako da, mislim da mi je to na nju. Uglavnom, da, tako sam došla sa tim psom i zadržali smo ga. On je bio u fazonu, ajde kao na neko vreme. Ja u sebi se mislim, nema tu na neko vreme. Čim je ostao jednu noć, to je to, kraj. No. Da, rekao, 100% će se on vezati. On je imao 2 koker španijala i kako je ostao bez njih, isto neka teža priča, i onda više nije hteo da se vezuje za životinje, tako da je bio skeptičan, ali rekao, ma dobro, on će da smekša tu. Ja sad tu u tom trenutku sa 10 godina baš i nemam mogućnost moć ubezivanja, ne mogu da ja tu nešto sad mnogo diskutujem sa njim. Pa da. Možda daš sugestiju, ali da li sa 10 godina da će ti da na njemu ti prihvati. Da. I on kao, dobro, ali da znaš da je pas ozbiljna obaveza, morat ćeš da čistiš, da ga vodiš napolje, da ovo, da ono. Rekao, ne brini ništa, sve ću ja, kao svako dete. Evo, posle 5 dana ja ne promenim vodu, mislim, stoji tu kao činica, ja vidim da on ima vodu, ja izađem sad napolje, idem u školu, nebitno. I vraćam se i on kao, promeni vodu. Što? Ima vodu? Pa ćeš ti da piješ iz te vode, na primjer. Jel bi ti pila iz te vode? Rekao, ne. Pa onda, uzmi promeni. Ako stoji to tu 5 dana i vidiš da ima nešto u trunčicu ili dlaki ili nebitno, onda promeniš da bude sveže. Da krene sebe, da li bi ti voleo nešto tako da... Tako je. I to mi je toliko ostalo urezano. Znači, ja sam tada imala 10, to je bilo pre 15 godina. I meni je ta rečenica ostala urezana i sad, na primjer, mački, svaki dan menjam vodu, logično, onda bude sveža voda, da ne znam ni ja. Tako da hvala mu i na tome. A pas, što se nje tiče, zvala sam je Lara, logično Lara, mislim, svaki pas mora u jednom trenutku bude Lara. Zapravo je bila, koja je to rasa, kako se zove to? Ogroman je. Nije šarpej? Šarpalinac. Šarpalnica? Da. Onda je još većina. Da, i ja nisam imala pojma. On je, kažem, opet on je bio mali kad je, da, kad si ga uzela. Tako je, i kad je krenulo to da raste. To, izvinjam se. Ona kad je krenula da raste. Sprijateljila se sa uličnim psom koji nam je dolazio non stop u dvorište i to je onda nastao problem. Jer je ulični pas Cuki, zvali smo ga Cuki, vodio je napolje non stop van dvorišta, pa on do kontejnera, pa dovlače smeće i pelene i svašta nešto po dvorištu, a nama je u dvorištu i firma i dolaze klijenti i tako dalje, mušterije. I onda je tati to jako smetalo i kao, ne može tako, on je sad ulični pas, i kao moramo da ga odvedemo. I rekao, šta, gde da ga vodimo? Mislim, niti ja mogu nešto tu mnogo da ga šetam, nemam pojma, jednostavno nisam bila dovoljno odrasla i zrela da se izborim. Bila si dete, normalno. Jeste, i on kako kaže, tako mora da bude. I onda je stavio lepo psa u gepek i zajedno smo otišli negdje i tako ga je ostavio na nekoj njivi. Posle par godina čini mi se da sam je videla negde, živu, zdravu, sve super, ali i dalje je bila lutalica.
Tako da, eto, to mi je baš krivo. Sad možemo odmah da se nadovežemo na tu temu i današnjih problema pasa lutalica. Imala si taj primjer iz kuće, kaže nismo imali takav primjer, jer to mi je baš ne znam, da odvedeš nekoga negdje da ga ostaviš, imam primjere u okolini i dešavalo se, ali kako gledaš sada na to? Da li bi mogla sada da odvedeš mačku ili bilo šta? Nikad ne bih mogla ni tad, kamoli sad, a mislim da je to najgori mogući način da se tarasiš životinje. Osudio si je na najgoru smrt. Od gladi ugine. Mislim, to je baš nehumano. Ja to njemu ne mogu da oprostim još uvek, mi smo i dalje u sukobu. Znači, ja sa njim ne pričam, s tatom. Ne samo zbog životinja, logično, ali mislim, to je jedna od stvari gde se nikad nećemo slagati i što ćemo uvek zamerati i mislim da uvek postoji drugo rešenje. Još uvek to radi. Nažalost, ne često, ali ispriča mi je da je neko psa isto tako odveo negde na njivu, pošto sad živi na selu, nije više u gradu i sam rekla, dobro čoveče, mislim, šta god da je uradio, šta god da ti je napao bilo koju životinju, mislim, nije to rešenje da ga ostaviš na ulici. Nađi drugo rešenje, ako izlazi na ulicu, onda napraviš bolju ogradu. Ili u krajnjem slučaju ili boks ili nešto, ili da ti da ne bude na lancu, da ti bude vezan kao na selima, ali... Mislim, ako smo mi našli rešenje za mačke, nismo ih izbacili na ulicu i kao, izginući jednog dana, pa šta da radimo? Ne, lepo, uzmeš majstora i nađeš rešenje. Mi smo napravili mačkarnik. Da li nam je prijatno što vrše nuždu non stop u kući, mislim u posipu, ali osjeća se, neminovno je. Mora da se čisti 3 puta dnevno, 2 puta dnevno, nebitno. Mislim, naravno da je teško, ali to radimo zarad toga što ih volimo, mislim. Ili ćeš da imaš životinju ili nećeš da imaš. I ako je imaš, onda se staraš o njoj kako treba. Tako da mogu o tome do prekosutra pričam. A što se tiče tate, nek je on zdravo, mislim. Dobro, ali ajde da kažemo, nije ni, odveo je, ali nije ubio, nije udario, nije, znaš, onda bi se sad vratio na onu priču udaranja po glavi i to koliko misliš da ljudi, ajde, krenuću iz grada, mislim da se u gradu nekako menja svest. I samim tim, zato što svaki drugi i komšije ima nekog psa, pa mislim da je to dovelo do toga, ali kako misliš da će se unutrašnjost i da li vidiš napredak tu? U mentalitetu, razmišljanju o... Ne verujem, nemam pojma. Kad odem, na primjer, tako negde po selima i to, često vidim pse u malom boksu ili na kratkom lancu. Šta više, to mi je gore, jer će ceo život provesti na kratkom lancu nego da ga pustiš na ulicu, pa da se snađe. Da. I može tako kao što je nama došlo u dvorište, ovaj mali, to jest mala, kad nam je došla, mi smo je prisvojili i to je to, nećemo da je teramo. Tako da se uvek nadam da će naći neku takvu ludu porodicu koja će prihvatiti padobranca. Ali to kad vidim psa na kratkom lancu, još u boksu. Znači, tu kombinaciju, kratak lanac i još boks, pa čoveče, šta? Čemu služi to? Da, opet se vrati, da li bi ti volao. Samo kreni, i uvek pričamo i u njuškastu, samo kreni od sebe, da li bi ti volao bilo šta što radiš nekom drugom, da tebi neko radi. Da budeš zatvoren u metar sa metara ili da te drži na lancu ili... Ali dobro, ljudska vrsta je definitivno po tom pitanju najgore i najkreativnija kako da napakosti i drugima i životinjama i prirodi i bilo čemu. Tako da ne znam, kažem ti, po manjim mestima i dalje to je džukela za dvorište, kao ja ne bi psa u kuću nikad primio. Mi smo na Redditu pokrenuli stranicu koja je Ljubimci Srbija i onda volim da postavim pitanje tamo gde će biti najviše vatre. Tipa, da li vaš pas spava s vama u krevetu? To je bilo pitanje jedno od prvih koji smo pustili, to je bila kanonada bukvalno. I mi smo to jedva čekali da se smeo, jer obožavam da čitam komentare ljudi koji su dokoni, ma to, sklanjaj džukelu, džukela je za dvorište, za ovo, za ono, čoveč, ako ti njega, znači bagiju se brišu šape svaki put kad uđe u kuću. Znači, ako vodiš ličnu higijenu kao za sebe i primenjuješ na njega, čekaj, šta mi smete da spava pored, i on ima dozvolu to jest dozvolu više i ne traži ni za šta, tako da... Ali mislim da po manjim mjestima da je to i dalje, to je za dvorište, na lancu, da ti čuva kuću i pa imali smo skoro pre par meseci da isto tako prolazi pas i to nije bio šarplaninac ili nešto veliko, džukelica neka u nekom selu kod blizu Srebrnog jezera, gde ga juri sa kockom koju je našao pored pruge. Ja stanem čekaj čoveče, šta radiš? Kao nema što, on meni napada. Dobro, je to rešenje, ajde, znaš, ali... Nemaš zakonski ništa, to jest imaš okvir, ali nikoga ne primenjuje.
ne primjenjuje se ni na ljude, a ne da očekuješ na životinje, tako da mislim da će puno vremena još proći da dođemo do toga. A opet, eto ti sa Lukom emisija gde kaže imaš ljubav neograničenu koja ti je došla, eto uzo si ga sa ulice, si ga uzo i svi mi tražimo ljubav, nešto ti imaš ga da ga uzmeš sa ulice i opet se ponašamo tako kako se ponašamo, tako da... Da. Pričala sam sa ljudima koji su u ljubavi sa životinjama, ok, da, smetaju im dlake i meni će smetati i svaki put moram onaj roller da uzimam, da čistim i tako dalje, ali nije mi teško jer ga volim više nego što mi smeta, što moram da se očistim. Tako da, kapiram da će... Ponavljam kao papagaj, ali bukvalno to je bilo kao, ako mi je najveći problem dlaka koji ću da usisam u životu, ma nemamo problem nikakav. Absolut. I stava sam toga da imamo ljude koji, pa imaju psa kao linja se neću ne moraš nikad, što se mene tiče lično, ne moraš da dođeš nikad više u stan. Ako ti je problem to. Znači, prihvati ga kao člana porodice. Tako je. I to je to. To je moj život i mi smo rešili tako, ja i supruga. Tebi ako se ne sviđa, ok, nećemo se viđati ili nađi negde gde ti odgovara više. Tako da ja nemam problem s tim i ja sam baš oštar po tom pitanju i iskreno kažem, ne foliram se, tako da razumete u potpunosti. Mi smo živjeli sa roditeljima i majka nikad nije bila u tom da bude pas u stanu. Znači, roditelji mi ih obožavamo, ali kao pas u stanu mi nekako, mali stan, pa dok ti ne dođe ta maza maltezerka, olika i to je to. I od tada je zavoliš i sada, bez psa nije to. Tako da nam je maza prošle godine nam je otišla, 5 dana nisam mogao sa ocem da razgovaram, bukvalno nisam majkom, jer to je to. Sad je pred 2-3 nedelje njen jedan mladunac otišao, ona je imala 8, odnosno 7, jedno je odmah uginulo. Tek ko je prošao sve to, onda zna šta je ljubav i kako je. Tako da, između ostalog, Njuškastu uvek spominjemo i te ljubimce koji više nisu sa nama i Njuškast je taj deo da eto, žive i kroz epizodu sa nama, razumete, skroz. A šta si najviše naučila od ljubimaca? I od koga si najviše naučila? Dobro pitanje. Ok, Survivora si naučila, to je odnos sa ljudima i to što si stariji i što više ljudi upoznaješ, više veruješ njima i više bi volio da živiš sa njima i tamo vidiš da su i dvolični i da su došli tu s ciljem da, recimo, osvoje to, a ti si došla onako naivno, mi smo svi tu drugari, čuvamo se, držimo, tako da, ok, tamo si naučila to. Šta si od njih naučila? Pa sad prvo što mi pada na pamet je da im verujem i da verujem svom instinktu, znači svom prvom osjećaju, jer psi uglavnom laju, što se kaže, na loše ljude i prepoznaju. Mislim, nije isto... Zašto laje onda na mog audio partnera svaki put kad uđe u... Ne. Nije, šalim se, Bagi je malo plašni partner, nemoj da se... Mora malo da opustimo ovde na... I nije svaki lavež isti. Naprimer, moj tata isto zna da prepozna kada njegov perica laje, zna tačno da li je neko ušao u dvorište, da li se javlja nekome, da li je sa psom, da li se igra, bukvalno može da se prepozna... Laveži, jeste. Da, kao jezik naš, mislim, mi ne komuniciramo to što mi ne razumemo, ja kažem, uvek idemo od toga, mi ne razumemo nešto i to nam je kao strano i kao šta laješ, ajde ćuti, znači ima nešto, zašto je on... Ti ne razumeš, devojka razume, kao se... Dobro, branila si mi partnera. Ne, šalu na stranu, ali vratit ću samo digresija na to. Za vreme korone imam bivše kolege iz ADK, Jeca i Boki, pozdrav ovim putem za njih dvoje. I Boki je bio taj koji ima 3 dece i koji je za vreme korone stvarno se štitio i čuvao i sad mi nemamo decu, nemamo ništa, pa mi nije ni maska, ni ovo, ni ono. I jednom smo pravili neko druženje i on je došao sa maskom i sa vizirom. I njega je Bagi tad prvi put video. Znači, njega sada kad vidi, bez maske, bez ičega, on tačno promeni ne lavež, on spusti rep, beži u sobu, ti viš da je pas istraumiran totalno. Da. Ali eto ti šta ti je oseti i drugačije laje, drugačije reži. Potpuno, pa da, naježila se. Da, mislim, kad smo mi u kući i čujemo pašu da laje, tačno znam da li se javlja nekome ili zapravo ne gotivi. Uvijek pogledam kroz prozor, laje na iste ljude. Na istog dedu, na istu ženu, svaki dan kad prođu, prosto ne gotive ih. Tako da njima mnogo verujem za procenu ljudi. Dobro, ne treba generalizovati, ali eto da kažem da im verujem. I da nemaju osude. Znači, desi se da pogrešimo, desi se da izgazimo slučajno, desi se da nemam pojma ni ja šta se u našem vaspitanju njih desi. Opraštaju.
I to vrlo brzo. To je jako lepo, da. Ne znam, mislim, mogla bih verovatno još da se setim nekih lekcija od njih, ali eto, to mi je sad propalo na pameti. Jedno ono što je bilo sa Lukom isto, to je da ne menjaju uopšte nijednog trenutka, i to je istina 1/1, da ne menjaju stav. Znači, bilo šta uradio, da li imao puno para ili nemao, da li imali da jedemo ili nemali, on ti je tu i ti si njemu dovoljan. Tako da mislim da je i to jedna od stvari pored ovog što si rekla. Bezuslovna ljubav, drugim rečima. Da. Tako da mislim da mnogo možemo da naučimo od njih, a opet ih dobiješ, eto, mi smo ga udomili, ti si udomila toliko, dobiješ ga džabe, znači ne košta ništa, samo ga uzmeš sa ulice i on ti napravi... Najzahvalniji su. Da. A recimo, jel si promenila nešto u rutini? Ok, ti si uvijek imala psa, ali sad kad živiš već i samostalno je ostalo u rutini pre nego da imaš psa i mislim pričamo o psima zato što ok, sa mačkama ti one su ti u kući i nemaš ti šta sa njima, ali njega moraš i da šetaš i ovo i ono, da mu daješ hranu, između ostalog, eto, rekla si za vodu, da moraš da budeš i da imaš malo svesti o tome da i odgovornosti da promeniš i tu vodu. Ili imaš nešto da si promenila u rutini? Osim što usisam non stop, ne, šalim se, ali nemam pojma, nemam, na primjer, tu naviku da ih šetam zato što živim u dvorištu ceo život i onda su pušteni. I kad se otvori kapija, sami odu, prošetaju se po naselju i vrate se. Nekako su navikli, valjda zato što su ulični, šta znam. I verujem im, vratit će se, znaju sve gde smeju, gde ne smeju. Naprimjer, prate me do prodavnice ili tako dalje. I sad ova mala je mnogo poslušnija i vaspitanija od Paše. Paša onako mangup i voli da laje ispred svakog dvorišta i da, kako rekla, iritira ove druge pse unutra. A ova mala hoće, ali ja joj ne dam i mene sluša. Oboma govorim isto, ali ona sluša, ovi ne. Tako da ona ide meni uz nogu i sve vreme govorim uz nogu. Nemamo povodce, na primjer, nisu navikli uopšte na povodac i nikad nisu bili na tome. Što bih voljela da jesu, voljela bih da ih vodim svuda, ali jednostavno nisu civilizovani, zato i nisu danas ovde. Htjela sam da dovedem nekog. Napitao sam te. Pa da, i gledam ovako i pričam sa svojim, rekao, koja životinja ovde bi mogla da ide sa mnom? Kolima pre svega, pa onda da dođe i da bude među ljudima sa drugim psom, na primjer. I oni me gledaju kao nađe. Ne, nikako ne. Tako da mala ide u meni uz nogu, cvili, hoće da laje, hoće da pređe ulicu i da ide u drugo dvorište, ali sluša me. A Paša, na primjer, da ne jebe živu silu. Znači, ulazi gde hoće, laje, radi šta hoće. Tako da, što se toga tiče, šetaju se sami svoje gazde, da kažem, u dvorištu laju, ali kada je otvorena kapija, neće lajati ni na koga. Neće da izađu i da napadnu nekoga. I, mislim, uplaše se ljudi, naravno. To je sad naša greška što nam nije uvek zatvorena kapija. Cirkulišu, isto nebitno imamo neki lokal koji tu izdajemo, pa sad oni izlaze i ne zatvore uvek kapiju. Tako da tu mučimo muku, što eto, može da nam uđe bilo ko od drugih pasa i napadaju moju mačku koja jedina izlazi napolje. 6 mačaka je kod tetke u kući i to sam malo prekrenula pričam, a kod mene sa babom je druga, to je 7, koja ne gotivi druge i ne podnosi nikako druge Garfield, mačke. Da. Znači, ona je moja i zove se Berta i najstarija od svih mačaka. Pritom, ironija cijele priče, najstarija, a izlazi napolje. Tako da ona je, hvala Bogu, naučila da ne treba da ide preko ulice. A komšija je non stop preko puta davao njoj hranu i onda smo morali da mu kažemo nikako ne. Da, i onda je prestala da ide preko puta, hvala Bogu. Tako da, eto, sad je tu po dvorištu. Međutim, dolazi nam komšin mali pas neki i napada nju. To jest, juri je i sad ne želim da ode na ulicu ili tako nešto. Tako da to mi je jedina sad trenutno boljka, onako, plašim se da će se desiti nešto, ali šta da radim? Ne mogu baš nju da zatvorim. Da, malo pre si rekla da nisu na povodac navikli i da nisu dresirani, socijalizovani. Koliko smatraš sebe odgovornim za to što ili im nisi posvetila dovoljno vremena, ili nisi imala vremena, ili ono ko što kažem uvek kao nema vremena? Kriva sam, ali imam nešto da kažem samo u svoju odbranu. U odbranu, da, zato što su došli već odrasli. Nisu došli kao štenci, nego već su imali preko godinu dana, sa ulice su, mi smo na ulici, uvek nam je otvorena kapija. Tako da je jako bilo teško da ih dresiramo. To bi trebalo 5 puta više vremena i energije uložiti. Da ih dresiramo, niko od nas nije se tome posvetio toliko. Mnogo smo blagi prema njima, mnogo ih razmazimo, mnogo ih tako. Znači će bence, malo pre smo rekli. Da li je bagi u hladno slučajno? Nemoj promaja slučajno. Jel mu vrući, jel mu hladno. Tako da baš imaju onako princess treatment, ali šta da radim? Da je moglo bolje, moglo je.
A šta da radim? Da živiš u kući, rekla si da ti najveći problem kad putuješ negde, a putuješ dosta, makar po Instagramu ti se vidi. Onda ti tetka čuva, mislim čuvaju ukućani. Uvek je neko kod kuće, da. Ako se desi, baš pošto i baba putuje, nekad se desi da nismo tu uopšte. Naprimjer, mi odemo porodično letovanje, naprimjer, a baba je u Nemačkoj kod sestre, onda je samo, to jest prazno domaćinstvo i onda zovemo nekoga od prijatelja da dođe, čisto da bude tu tokom dana ili prespava ili kako god se dogovorimo. Teško je naći osobu, iskreno da budem, zato što je mnogo obaveza. Evo, sad sam ja bila ta koja nije išla na porodično putovanje, nismo se poklopili naše s terminima, nije ni važno, ostala sam sama. Ljudi moji, to je pakao. To je pakao kad sama jedna osoba mora sve to da održava. To je baš mnogo posla. Znači, to treba se izdvoji sat vremena ujutru, sat vremena uveče, da sve bude kako treba. Znači, samo da izgleda pristojno, da ne smrdi, da nema dlaka toliko. Inače, ako se zapusti 2 dana, ja 2 dana nisam bila tu, rekla sam samo babi da ode da im promeni vodu i tako nešto, da ona, mislim, starija je, ne može baš da čisti posip i ostalo. Aj 2 dana, izdržat će nekako. Da. Bože, čistila sam ceo dan. Bukvalno ceo dan mi je trebao samo da počistim sve i da taj miris izbacim iz kuće. Jednostavno mora. Mi sad kad nas je puno, onda se raspodelimo. Ok, ajde sad lupam, Natali će ujutru, tetka će uveče, ja ću sutra i tako dalje. I posip se kupuje na tone da tebi jedino sponsor da bude neki da. proizvođač posipa. Da. Ne, problem je, generalno gledam po njemu. Prvo, velika je naša porodica i uvek uspemo kad putujemo dosta, da nekog ostavimo, sestra, brat, nešto uspemo da nađemo. Međutim, desi se da ne možeš, da, i ne mogu ja osuđivati sad kao pa što ne može mi čuvaš, ti si odgovoran za njega, ti si ga uzeo, pa se snađi. Ali kako ti razmišljanje za hotele za pse ili ti za one pansione? Pansione, pa nisam imala iskustva sa njima. Ne znam. Morala bi baš da imam proverenu priču. Znači da mi neko moj kaže i preporuči, onda bih. Ali mi ih imamo 9, tako da ne možemo baš sve u pansion, to bi bio haos. Tako da lakše nam je da dovedemo nekoga. Jeste, to nam je bilo pozdrav za Vladu Micova prvo, on drži hotel za pse u Bariču. I prvi put kad smo išli, kad niko nije mogao, bilo je ono kao gde ćemo bagije da stavimo. I onda kucaš na Google-u, normalno, ako mi uzimamo lupam smešta u Italije 20 evra, nije problem 40 da platimo za njega ovde. Nije kod Vlade, nije ta cena, ali kažem, parafraziramo onako. I onda je bilo kao najbolji hoteli za pse, hotel za pse, ne znam, pansion i izlazi prvi hotel taj da imaju bazen, da imaju ne znam koliko ari prostranstva, gde su im boksevi da mogu i ja da uđem, gde može Vlada koja je 2 metra da uđe, gde nisu na lancu, gde ih puštaju da trče. I ja kažem, to je to, inače Pet Season se zove, tako da rekao, to je to, idemo kod njega i stvarno kad ga ostaviš kod njega, nemaš problem, dobijaš video snimke, dobijaš bukvalno na 2-3 dana report, ono šta je radio Bagi, da li se igra sa ovim. I onda tada Vladu nismo ni znali, znači to je bilo 22. kad smo prvi put išli negde, da ga nismo vodili, on je 2019. I posle toga, eto, ispostavio se Njuškast, ja zovem Vladu, rekao, Vlado, voleo bi da snimimo emisiju, on dođe i baš smo pričali o tome, koliko moraš da imaš poverenje u nekoga da ostaviš, apropo kao kod dece. Da li bi ostavio decu bilo kome da te čuva? Apsolutno. Ne bi. Isto, pa da. I što sam čula skoro za ove grumere, za frizerske salone za pse, i to sam milion loših iskustava čula i sada imam životinju koje je potrebno to šišanje, isto bih se zentala, baš bih morala da pitam. Da, i to je bio skoro primjer sa onim grumerom, gde je totalna nestručnost bila, a ti si verovao njemu i doveo si životinju da će onda ga sredi i ostale napravi pakao. Užas. Ali tako sam čuo posle priču, imali smo i još neke goste, pa smo pričali na tu temu koji znaju šta se desilo i kako se desilo, da je totalno nestručno tip psa malog, koji nema formirano još ni kičmu, ni kao dete, ti ne smeš dete tu po lobanji znači to je kao hrskavica bukvalno. Da. Oni su doveli štene i štene bukvalno nije smelo da se okrene tako kako se okrenulo, znači on njega bukvalno bacio na stranu i tom prilikom je rebro navodno puklo i napravilo je haos. Da. Tako da, tu je, mi nemamo s Bagijem, ne vodimo ga na grooming, ali pretpostavljam da je to jako veliki problem kod ljudi, da ti poveruješ stvarno groomeru i da ga ostaviš. Tako da tom prilikom moram napraviti samo jednu kraću pauzicu, pošto Bagi non stop gleda u ovu flašicu i čim je čuje ovako i da pozdravimo naše drugare iz King Choice-a koji su nam doneli sokiće za pse.
Kako zna, daćemo i tebi da tvoji probaju. Super. Čekaj sekund. Evo ga. Izvolite. Inače, pozdrav za King's Choice drugare i pozdrav za El Chapo Pet Shop. Momak iz King Choice-a, kažem ti, to nam je drugar i on nam je donao te sokiće, da je Bagi prvi put probao i svidelo mu se. To su prvi sokovi za pse na svetu, koji su proizvedeni u Srbiji. Uje. Da, tako da, evo, ovo ti je poklon da odneseš Pa hvala. svojim drugarima da probaju. Divno. A El Chapo, oni su brend odeće za pse, napravili su neki street fazon sa tom njihovom odećom i otvorili su i pet shop u Nebojšinu 41, tako da ako te put nanese, eto, svrati i do njih, stvarno super momci i to je to, napravili smo baš onako drugarsku priču. Super, svaka čast. Eto, Bagi, tako da ovo je najbolja reklama kad ti pas pije nešto što je dobio na poklon. Da, u što miriše. Da. On je došao na ideju zato što, kaže, krenuo sam od sebe kao daj više, samo dajem vodu psu, dajem mu vodu, kao daj napravimo nešto, kao idem u pet shop da nađem nešto što nije voda. I oni me gledaju kao šta hoćeš, čoveče. Kaže, znao sam da ima pivo, znao sam vino, znao sam da ima to za pse i u Engleskoj su napravili pivo, imaš za pse koje nema alkohola. I kao, ali ima nešto kod nas kao nema. I došao je na ideju i tako je krenuo, tako da veliki pozdrav za društvo. A reci mi, je li ima onoga da pas liči na vlasnika, odnosno vlasnik na psa? Da. I koliko ima kod tebe to? Stalno obraćam pažnju na to. I ja ne znam da li je to sad taj neki placebo efekat što kao tražimo sličnosti, ali legit liče. Nemo, mislim, ne bukvalno svaki, ali većina. Pogotovo stariji ljudi. Kad ih vidi sa svojim psom, tipa žena seda, čupava, a pas isto tako beo i čupav. Preslatko. To baš volim da vidim. Pogotovo starije ljude. Ne vezam sad da li liče ili ne, nego kad vidim starije ljude sa starijim životinjama, to mi je onako i tužno i lepo u isto vreme, baš emotivno. Dobro, vidim i po sebi koliko poprimi, mislim što je normalno, on je 24/7 sa tobom, koliko poprimi nekih i navika i nešto i koliko vidiš stvarno, on ti dođe recimo kad ustane žena iz kreveta ili ustanem ja, ako je bio u nogama ili ako je bio pored kreveta, on skoči glavan na jastuk i pokazat ću ti slike i to je tako da ličen. Tako da, a reci mi, jel misliš da onaj ko ne voli životinje ne voli ni ljude? Ili obrnuto, ko voli životinje voli ljude? Ne znam baš... Da bih tako rekla, mislim da bi samo bio loš čovek. To. Mislim da ne voli ni sebe na kraju krajeva. Mislim, ne znam. Šta znači ne voli životinje? Šta ti je životinja uradila da ti nju ne voliš? Pa dobro, ali ajde da se vratimo na ono, imaš ljude koji ne vole životinje. I kaže mi ovim putem, ne teram ga da voli. I okej, možda ima loše iskustvo, možda nešto, ali ovo je čisto pitanje za tebe, onako. Joj, nemam pojma. Ne poznajem nikoga ko ne voli životinje, sad ne mogu ni da zamislim tu osobu kao šta bih rekla, ali ne bih voljela da sretnem tako osobu. Dobro, vidi, mi tražimo društvo onih slični nama, tako da pretpostavljam da i tvoja selekcija u odabiru društva i prijatelja oko tebe da je... Velika mi je razlika između ljudi koji baš ne vole, znači kad vide životinju beže od nje i to. Ne mogu da generalizujem, znači ima ljudi koji imaju strah, pa iz tog razloga ne prilazi. Ima ljudi koji poštuju životinje, ali ne žele ih, jer ne znam, nemaju mogućnosti, ne žele da im uskrate nešto, žive u stanu malom, neće da budu, ne znam, u zatvorenom, hoće da imaju dvorište i tako dalje. Tako da to razumem zašto neko nema životinju, ali da baš ne voliš uopšte nijednu životinju, kao what's wrong with you? Sotono, Šu od mene, da. Šalim se, ne znam, stvarno. Ne, jedno je stvarno ne voleti, drugo je ne hteti da imaš kao ljubimca. Da, naravno. Imaš ljudi koji stvarno vole životinje, ali voli da je pomazi, da vidi lutalicu i ostalo neće šutnuti, znaš. Tako da tu stvarno treba razlučiti onako. Disclaimer, upravo to, zato sam i rekla, ne mogu da stavljam u isti koš ljude koji nemaju i ne vole. Ali da ne voliš, baš da ne voliš, striktno, nešto stvarno duboko ne valja. Da li su ti roditelji usadili neko uverenje, da li si imao traumatične scene kad si bio mali, pa da si... Ili ste samo roditelji istraumirali, jer dešava se, makar ono što ja vidim. Mnogo kreće od kuće. Rekao bi sve kreće od kuće. Da.
kreneš od vaspitanja do toga kako se tvoji odnosili prema životinjama, ili da li će da kaže ne, nemoj da pipaš, uješće te, ostalo dete. Sad sam to htjela da kažem. Dete nijedno se ne rađa sa strahom, pogotovo to sve, to nisu urođeni strahovi, to sve stečeni. Znaš, kažem, ja sam imao sa zmijama, recimo, ili tim životinjama, ne zato što sam imao traumu neku, nego zato što ti non stop plasiraju to kao nešto, strašno, nemoj, uješćete, zmija, pusti zmiju, čoveče, šta ti ona smetana je, tako i sa psima. Milion puta šetamo bagija, dete, obraduje se da vi, ne, uješćete. Kaže, nemojte plašiti dete bez veze, mislim, praviš mu traumu tamo gde je nema. Upravo sam to sad htjela, kažem, toliko puta toku dana vidim to, mama kaže detetu, kao ajde pređemo ulicu, kao ide pas i ostalo. To dete će izrasti u osobu koja ne želi da priđe psu, mislim, ništa drugo nećeš dobiti. Okej, da se desi, da te ujede, mene ujeo naš pas kad sam bila mala, ovako, znači preko celog lica. I šta mi fali, mislim, okej. Razumem strah, ali treba raditi na tome. Mislim, možemo da imamo strah i od visine i od letenja avionom. Da. To je sve okej, to je normalno. Razlog što se plašiš postoji. I onda treba da uđeš u ključ toga i da radiš na tome. Otišla sam, na primjer, na psihoterapiju i radila sam na traumi. I bukvalno postoji određena terapija i proces kako se rešava trauma. I to je skroz legitimno i ne treba da se stidimo što se plašimo nečega, samo treba da rešiš to, a ne da ceo život budeš u fazonu. Ja se plašim toga. Da budu iracionalni strahovi. Kaže, mnogo više se plašimo onoga što se neće desiti nego ono što se desi. Imamo milion strahova koji kao šta će biti sutra i ostalo i to se ne desi, a ti u sadašnjosti ne živiš normalno, bukvalno imaginarno. Tako da mislim da kreće dosta od roditelja i da su deca mnogo, ajde, ne mogu sad ušobi mnogo stručno i da nas ne kritikuju i ostalo, ne zdravija, ali da mnogo bolje odrastanje ima kad odrasta sa životinjom. Da kao što je nama recimo primer životinja, tebi je bio primer životinja, gde možeš stvarno da naučiš nešto, milion primjera, milion tekstova je bilo gde mnogo bolje odrastaju sa životinjom pored. Tako je. Više empatije, odgovornost od malih nogu, ti njega učiš, eto ti to, da promenimo vodu, zato što on živi tako ko što živi. A daću primjer, recimo, bio je Bane iz javnog akvarijuma i tropikarijuma, vlasnik i osnivač, gde kaže fun fact neki za akvarijum. Kaže, ili imaš nešto? Kaže, pa da, imam recimo da je dete došlo i telo da mazi zmiju. I kaže, tata onako kao nije nikakav problem, evo sad ćemo samo, molim te, nemoj da kažeš mami kao slučajno. Znači, i opet mu daješ nešto negativno. Da radiš nešto pogrešno. Tako je. Tako da mislim da od samog detinjstva da kažeš, ti detetu kažeš 10 puta ne da bi mu rekao jednom da. Ne, nemoj to, nemoj tu, nemoj uzeti to, nemoj pipati izmijom, nemoj psa, uješćete, ne, i dete htelo, ne htelo, posle pete. Kažem i za sebe, ne pričam, znači nije imaginarno, milion puta ti u detinjstvu kažu ne. Kad je neko rekao da. Sad možda ulazimo u teoriju, uvek ti i na kontrolnom i ostalo ti štikliraju greške, ukazuju ti na grešku, ne ukazuju ti na ono što je dobro. Tako da možda ulazimo u teoriju tu. Da, ali bih se nadovezala na tu, na strah, jer mnogo ljudi upoznajem koji ne vole mačke, na primjer. I samo kaže, okej. Dobro, vi mačkari ste posebno, mi smo kučkari, vi ste mačkari, uvek nas bije glasna. Ne znam. Moji imaju teoriju neku za ljude koji ne vole, neću sada pričam jer ima mnogo ljudi koji ne vole mačke, pa ajde, ne bi baš da budem cancelovana, ali ljudi koji ne vole mačke često potiče iz straha, zato što su mačke nepredviđene. Će do grebe. Da, ne znamo njihov karakter toliko dobro, psi su mnogo lakši za hendlovanje, za druženje, prihvatit ćete pre i tako dalje. Što se tiče mačaka i tog straha i da sad ti ceo život izbegavaš mačke zato što te je jednom ograbala kad si bio mali, ja mislim sad. Kao moja teorija, ograđujem se. Da, hoću da kažem onako bez disclaimera i samo da bude sirovo. Dobro, to je tvoje mišljenje, da. Ali će uvek biti ljudi koji će nešto morati da pametuju, tako da ne mogu da se obaziru na to. Mi pričamo našu priču, tako da. Da. Bilo koji strah da je, na primjer, tako povezan lupom sad sa mačkama. Desilo se da me mačka izgrebe, isto to ujela, mi imam ovde ožiljak, išla sam na ušivanje. I sad, to jeste traumatičan događaj iz detinjstva, okej, da, ja sam se tu nešto igrala i ona je samo skočila, otkinula mi parče mesa i otišla. To je strašno, ja sad treba se plašim ceo život mačke, zato što se to desilo. Naprimer, da je čovek u pitanju, kad sam dete i da, ne znam ja, da me uhodi na ulici, da, ne znam, da se silovanje ili tako nešto, strašno, da kažem traumatično u tim godinama, što sad ja kao treba da ceo život se plašim muškaraca i da nikad nemam partnera zato što se tako nešto desilo. Da, imaću blokadu, imaću strah, imaću
malo više, ne znam, obzirnosti ili šta god, malo da budem obazrivija, to sam htjela da kažem. Ali opet radiš na tome i stičeš opet poverenje, znači ono, pričaš sa ljudima, družiš se, imaš prijatelja muškog i tako dalje, ideš na terapiju, opet kažem, radiš na tome, ali nećeš ti onda za ceo život da zatvoriš ta vrata, da ću budem lezbijka, zato što me silovao čovjek, znaš, mislim, da idemo iz krajnosti u krajnost. Tako da, što se tiče tih traumatičnih događaja iz detinjstva, mislim da su rešivi samo ako radiš na tome i opet, to sam malo pristo rekla za strahove. Da, i za strahove i za bilo šta. Ako radiš na sebi, ako hoćeš da promeniš nešto, mišljenja sam, eto, izašla si na Survivor, tela si, to ti je bila neka ideja, uspela si, tako da si sedela kući, da nisi tela, ne bi ni otišla tamo, tako da i za sve ostalo. Ako imaš neku želju i volju, mislim da ćeš uspeti, a ako nemaš, ništa. Kuciš komentare na neke Da, bit ćeš bot. A reci mi, koja je najveća razlika koju vidiš kod karaktera mačaka i pasa? Znači, imaš paralelno, živiš s jednim i sa drugima, šta te fascinira svaki put? Pa mačke su baš striktne. Posjećaju dosta na žene. Često kažem, mačke su žene, a psi su muškarci. Jednostavno, mačke su malo kompleksnije, to je neminovno, a psi su mnogo jednostavniji za funkcionisanje, za baratanje, iako je glupo rečeno, ali da kažemo eto. Psu je dovoljno da ga hraniš, da si tu, da mu daješ pažnju, da si igraš sa njim. Mačka traži malo više pažnje, malo onako, sad me mazi i posle 2 minuta više neću i tako dalje. Žene su takve, mislim, i hormoni kod žena su... Toplo-hladno. Toplo-hladno, jeste. Treba da znaš da je čitaš, treba da vidiš zenice, da vidiš kako radi rep i tako dalje. Mislim, sa psima je slično isto. Ako ne maše repom, ako maše repom, ako je savijen i tako dalje. Treba da se razumeš donekle da bi znao kako da sa njima. Ali što se tiče mačaka, zanimljivo mi je to što stvarno imaju karakter. Svaka ima svoj karakter. Psi su dosta slični. Onako, sve rase su slične i tu uvek su neko raspoloženi, uvek poprave dan, uvek će ti se obradovati, pogotovo ako ih hraniš, tek će onda da te vole i tako dalje. Ali mačka ako te ne gotivi, wow, doviđenja, znači ti ne postojiš za nju. Jednostavno to mi je fascinantno kod njih i zato ih i obožavam, zato što znaš na čemu si sa njom. U tom smislu, neće fejkovati ljubav. Ne mislim da će pas, ali kako da kažem... Dobro, ako te se nadovežem. Neće naravno fejkovati ni pas, on iskreno voli, ali mačka nekako... Ako te ne gotivite, ako te baš voli, uvek će te voleti. I tu nema šta. Naljuti se ona i čak možeš to isto da primetiš. Ja zbog putovanja nisam bila dovoljno kod kuće i onda sam videla kako se ona ophodi prema meni, Berta. Donosi mi goluba u sobu. Sicilijanski, poruka. Nego, hoće da me kazni ili hoće da mi da do znanja da joj ne dajem dovoljno pažnje. Pa ne znam, obučem suknju, baš se to i desilo. Obukla sam suknju i ona dođe i meni se popiški na suknju. Nikad se to nije desilo. Ali eto, jednostavno, tako neki znakovi u 2-3 dana dok sam tu, ostavlja mi haos, ne znam ja što se ne dešava. Ona je vrlo, vrlo vaspitana mačka, zna gde joj je posip, gde joj je hrana, gde spava, šta radi. Mislim, ok, spava da hoće, ali razumeš me. I onda se desi tako da ja malo nju zapostavim i malo mi da vaspitnu. U njenom stilu. Tako da... Da, to ti pas ne... Mislim, okej, mi stvarno s Bagijem nismo imali toga, ali ima primjera gde pa onako povuče se malo ili neće dođi, bukvalno kao ljubomoran, neće da ti izađe, neće da ti se obraduje, ali to traje što ti kažeš, on zaboravi u roku od pola sata i dođi, mazi se i dalje. Jeste. A koliko ti znači, recimo, dođeš nervozno i ostalo, otvoriš vrata i vidiš njih? Znači, kad sam nervozna, samo mačka može im popravi dan. Pas, ne bitno mačka. Pa ljubimac, da. Ljubimac, da. Svi me ljudi iznerviraju u tom trenutku, ako krenu nešto mi pričaju, da me smire, da me raspolože. Nema sile, nema šta, muziku ne slušam u tom trenutku, kad sam besna. A kad dođe životinjica, mislim, to je to. Jednostavno, ne znam, baš imaju neku moć. I čula sam da mačke su lekovite, u smislu da mogu da poprime dijagnozu koju imaš. Ne u bukvalnom smislu, sad da će ona postati, ne znam, šta god da je dijagnoza, ali može da se razboli, na primjer, ako si ti bolestan. To sam negde pročitala. Sad, da li je to baš 100% istina, ajde da se ogradim, ne znam. Ali ima, na primjer, bolnica, razni bolnica, ne znam, u svetu, kod nas baš nije to tako istraženo i nije u praksi, ali postoje mačke u bolnicama koje su tu da te izleče.
ili da ti samo budu tu utešna kao osobica. Da. I onda tako maziš ih i To sam čuo, da mačka može da oseti i da ti bukvalno legne, dete boli ili nešto da legne i da, sad da li ti izleči, stvarno ne mogu da kažem da jeste, ali da može da pronađe. Da. Kažem, neistraženo je sve to i onda nešto što ne razumemo ne mora da znači da postoji razlog zašto je sve u prirodi tako kako je. Tako da, i sa konjima je tako. Da to sam teo da se nastavim, da vidim da jašete dosta i... Obožavam ih. Znači, to sam i da ne kažem, mislim, i reći ću, oni su mi u istom rangu sa psima i mačkama, nažalost, još uvijek nemam svog konja. Kad ga budem imala, tretirat će ih se isto. Ali sad ovde da idem na jahanje, dosta sam se više i upustila u učenje o njima i kako funkcionišu i kako se više konektovati sa konjem i tako dalje. Oni, na primjer, isto mogu da ti uzmu energiju lošu, da poprime tvoju neku, šta god, nervozu ili šta god. I ako si nervozan, neće da sarađuju. U smislu, neće ići na jahanje s tobom. Vidi da si nervozan. Druže, nervozan si, ne trebaš mi takav i kao dođi kad budeš normalan. Da, stvarno. Tako da neverovatni su baš. Mislim, generalno životinje, ali ja to sa njima imam bliski odnos, pa zato kažem. A reci mi, putuješ dosta po svetu, ili ima neka anegdota ili nešto da si videla što se tiče životinja, da ti je ostalo fascinantno? Svuda si prošla, a da ti je ostalo onako... Safari. Mogla bi sad o safari da ti pričam 3 dana. Ali, na primjer, lavovi kako funkcionišu, identično kao i kućne mačke. Hteo sam malo pre da ti kažem, ali istina da je 80% ili 80 i nešto posto gena mačke, gen divlje mačke ili ti lavova? Ja bih rekla da, ne znam statistiku, ne znam kao naučno istraživanje, ali bih se složila s tim, jer se stvarno vidi dosta sličnosti. Naprimjer, sad sedimo u džipu i naiđemo na Pride lavova i naš vodič, koji on je organizator cele te pustolovine, da kažem, on zna sva imena lavova, na primjer u Masai Mari smo u tom trenutku, znači znaš svačije ime, imena prajdova, znači čovjek je toliko zaluđen za lavovima da ne možeš da ne primiš tu njegovu strast kad si tamo. Ja, na primjer, nisam imala neki odnos sa lavovima, jel te? Da, kao nisam imala u Beogradu nigde. Nisam imala mogućnost da se povežem s njima, niti nešto da sam tu mnogo proučavala i tako dalje. Ali kad sam otišla tamo i čovjek kad je krenuo da nam priča sve te zanimljivosti, kako oni funkcionišu, ko lovi u celoj toj njihovoj rasi, da kažem, od lavova, znači ženke love, imaju svoju formaciju, kako kreću u lov, zna se da ima tu glavna koja se prati, pa onda mužjaci dobiju prvo hranu, oni se bore od malena još za svoj pride, za svoju porodicu i tako dalje. I, na primjer, što mi je preslatko, kada naiđemo na lavice sa kapsima, sa bebama svojim, oni imaju ritual, da kažem, kad se probude, prvo se istegnu, onako rastežu se sat u pola sata i onda kreće maženje, ljupkanje tu, ližu se međusobno i to im je buđenje i neophodno im je da ako kapsi ustanu i samo će da prođu pored majke, obavezno se maze. Znači nema da on samo prođe i ide svojim putem, nego svaki put kad se približi majci oni se pomaze i onda nastavlja dalje. To mi je preslatko i mačke su takve sa svojim bebama. Da. Mačićima. Dobro što si pomenula lavo, ja sam lavo u horoskopu, tako sam istraživao lavo iz tog dana. Jel da? Ne, šalim se, čuo sam. Inače, kum je bio na safariju i kaže to je putovanje gde bi stvarno puno putuju i oni i devojka i kaže to je putovanje gde ću sutra ponovo da se vratim. Da. I baš za Masai Maru, da, je pričao anegdotu apropo hijena. I te priče recimo o hijenama, koliko su neistražene i ostalo. I sad su bili u tom nekom kampu, kaže, noćili smo 2 ili 3 noći su bili tu i to su kao, pa mislim, šatorčići. I kaže, ne radi nešto internet. Ja kažem, baš ti internet treba na takom, rekao, daj, otkači se od telefona. Ma kaže, treba mi je nešto hitno i ja kažem, devojci, idi do te glavne kućice, samo resetujte. I ona kao, ne mogu bre, noć je, ma ne, idi. I kaže, ja ne mogu više da ga slušam, ustanem i krenem do te kućice i kaže, sretne tog nekog iz plemena. Aha. Oni su nekim nošnjama crveni ili naranđe, slagaćete kako, šta mi je rekao, znaš. Crveno, karirano. Tako je. I kaže, stani tu i kaže, okreni se, iza tebe je hijena. I ona se okreće ovako i hijena je iza nje, bukvalno.
I kaže, priča sutradan, kaže, vidi ovako, kaže, hijene napadaju samo kad mi nismo tu, zato što osete njihov miris i ostalo, kaže, napadaju sa leđa i kad neko od nas nije tu. I kaže, imala si sreće da si naletela na mene, zato što čim vidi mene okreće se i ide. I kaže, ti bre, nisi normalno, ti me šalješ da restujem internet po Safariju. Da. Tako da, znači, to iskustvo bilo super. I meni se desilo slično, ne isto, ali sa drugaricom, to jest, bili smo u tom nekom lodžu i sad veliko je, da kažem, imanje tih ljudi, imamo kućice. I sad ujutru se kreće u 6 i još uvijek je mrak. I nas dve nešto smo, ne znam, ja uspavale se šta već i uvijek moramo da zovemo recepciju, da zovemo security da dođe po nas. Security ili šta god tog njihovog koji radi tu i on ima pušku, ima sve, full opremu. I oni idu od kućice do kućice kad je ko spreman i samo nas isprati do džipa. I to je to. I to mora tako. Znači, u bilo koje doba dana noći, to jest noći samo kad je mrak, ih zovemo. I nas dve tako ujutru kao žurimo, ali on dok dođe sad, znači on neće da žuri, a mi moramo u 6:00 budemo tamo, inače Đole, mnogo je striktan što se toga tiče, mora se krenuti tačno 6. I sad u tom trenutku bilo je 5 do 6. I mi sad računamo, čekaj, dok mi njega pozovemo, dok on dođe, mi ćemo zakasniti sigurno. Jer ima malo da se pešači, možda 2 minuta. I kao, okej, aj šta ćemo, ajde idemo, svanulo je. Nije svanulo. I držimo se ovako za ruku i krećemo, tu je žbunje i tu nema uopšte ograda. Znači, lodž je u nacionalnom parku. Znači, tu može da dođe bilo ko od životinja. I zapravo nam i dolazi slon njihov. Zapravo dolazi svaki put isti slon, pa su ga kao pripitomili, ali nikad ne može onda bude pripitomljen toliko. I nas krećemo i samo čujemo neko šuškanje u žbunju. I sad ne smemo da trčimo jer životinje reaguju sve, čak i psi na trčanje, ako bežiš, to je to. I samo smo ubrzali malo hod i kao ćuti, sad ne sam ja njoj da kažem da se plašim, jer se uvijek trudim da budem kao oslonac. I ako se ona uplašila, ok, ja ću makar da držim situaciju pod kontrolom i ne pokazujem je da se plašimo, a zapravo mi sad sprinta, no? I idemo tako polako i došli konačno i kad su nas vidjeli da smo došli bez security, znači nije bilo letite sve iz jedno. nacionalnog parka. Da. I taj dan vraćamo se sa game drive-a, odlazimo na večeru, što je isto sad napolju na terasi, prelepo je, sve super, zalazak sunca, sve super. Odjednom nilski konj, tu nam je ispred. Znači, mi smo na terasi, a on je tu na 10 metara od nas. I svi ovako jedemo i kao, super. A nilski konj je po procentu najkrvoločnija životinja za ljude. Znači, nilski konji su tu najviše opasni za nas. Tako da sa njima baš ne sme da se zeza. Vratio bi samo na slona malo pre kad si, znaš kako pripitome slona u cirkusu? Znaš tu priču? Apropo strahova i apropo blokada koju imamo u životu. Kad je mali. Da. I zakucaju kolac i taj kolac je, dok je malo slonče, on ga vuče sve vreme okolo. I kaže, slon kad poraste, isti taj kolac stoji tu, ali on misli da ne može da ga pomeri i ne može da ga iščupa. Tako da, mislim da su i naše blokade vrlo slične tome. Da. Tako. A druga priča isto bila kad kažeš slonovi i kaže legli smo, spavamo i kaže takvu tišinu u životu nisam čuo. Znači sve zvukove čuješ posle, kad sve utihne, čuješ riku slonova, ovoga, onoga i u jednom trenutku čuješ nešto kao stampedo. Kako udaraju kopitima, kreću već. I sad učuto je ceo kamp ovako i kaže kum, molim Boga, ok, bilo šta da je, znači antilope, samo da nisu slonovi. Kaže, ako su slonovi, to je to. Da. Tako da nisam bio, ali definitivno moramo otići da vidimo. Podhitno, pogotovo ako si ljubitelj kao što jesi životinja, to će ti biti najbolje putovanje u životu. I Masai Mara je moja preporuka za prvi safari, zato što ti je park takav da je neminovno ćeš vidjeti. Znači, sve moguće vrste životinje ćeš vidjeti tu. I leopardi, i lavove, i šta god. You name it. Sve ćeš ih vidjeti. Uganda, Ruanda je za gorile i za džunglu i za taj doživljaj. To je preporuka. I Namibija za divlje kampovanje. To je sad iz mog ličnog iskustva šta ti preporučujem. Išla sam tim redosledom i taj redosled bih preporučila svima. Ako si za tako nešto. Uvek za avanturu i za to. A recimo, kako nalaziš balans sada između prirode i toga što putuješ i posla i gde nalaziš neki mir, nešto? Pa,
mislim da si već i odgovorio, taj balans je bitan, a sad nekad preteram u gradu, na primjer, ako se tako dese, ne znam, obaveze, pa mi onda dođe burnout i ne želim više da vidim grad i auto i ništa. Pa se sad trudim da napravim taj balans, nije uvek lako, ali okej, mislim, moram da budem u gradu zbog posla, zbog svojih, zbog svega. Pa gledam da, na primjer, jedan mesec budem tu, pa jedan mesec onda otputujem negde, ne bukvalno na ceo mesec, nego da svaki drugi mesec bude neko putovanje. I to mi je okej. Nekad se zaređa da svaki mesec bude neko putovanje. Ne žalim se, nego samo kažem. Prosto desi se nekad je saradnja, nekad me neko društvo zove, ne mogu da odbijem, pa moram da idem i tamo, moram i vamo. Pa im bude previše. Mislim, ne bih verovala sebi da sam to čula pre 3-4 godine, da će biti previše putovanja, ali bude. Jednostavno treba u svemu balans. Da ne ide se svaki mesec na putovanje, na 2 dana za vikend odeš negde tu blizu, u redu je. Ali velika putovanja od 7 dana, 10 dana, bude too much, jer izgubiš sebe, izgubiš, kao što je uzemljenje potrebno, da ne kažem svakodnevno, ali bilo bi poželjno, tako i ovo, nekako izgubiš osjećaj za sebe, za ljude, generalno. I onda izgubiš i ono uzbuđenje. Onu radost kad treba da ideš na putovanje. Jeste, kako smo bili klinci, znaš, pa ideš na ekskurziju po uveče, posložiš majicu, farmerki. I ne možeš da spavaš per noć pred. Hoćeš da se obučeš i da čekaš kao ujutru. Tako da doživjela sam i to prezasićenje od putovanja i skapirala da nije to dovoljno dobro i tako dalje. I to je to. Tako da balans u svemu, to je ključno. I koliko ti pomaže, recimo, sad pričamo o tim kampovima i to, koliko tu napuniš baterije? Je li ti tu najveći, je li tu možeš najviše u stvari baterije da napuniš kad si sama u prirodi i nigde nikog oko tebe? Da. To mi je najomiljeniji vid putovanja. Znači, da li jedrenje ili kampovanje, samo što dalje od obale, u smislu ako je jedrenje, ili ako je kampovanje što dalje od civilizacije. I to mi je must toku godine, makar jedno kampovanje, makar jedno jedrenje. Ne mora da znači da je skupo, pogotovo ne kampovanje. Jedrenje, ako nas se skupi dovoljno, ne mora da bude skupo. Tako da, eto, to mi je nešto što volim da praktikujem i tu se baš onako vratim sebi, idem bosa što više, bez šminke, bez razmišljanja šta ću da obučem, nosim jedno te isto svaki dan, baš me briga. Ako sam sa drugaricom, a imamo tradiciju da divlje kampujemo na Hvaru, ne nosimo ništa, iskreno ti kažem. Znači, mi smo po ceo dan, bez ičega, samo se kupaš, čvariš se, čitaš knjigu, nema telefona, nema signala, mislim, i ne treba ti, nema ljudi, same smo, spavamo u hemocima, kupimo hrane za 2 dana, nemamo frižider, nemamo ništa, tako da jedemo šta stignemo tu da napravimo. I ništa, znači ti se preporodiš nakon tih 7 dana toga, znači odemo, na primjer, ne znam, na 3 dana odemo do civilizacije, napunimo telefone, na primjer, treba ipak da se javimo našima ili hoćemo nešto da slikamo i tako dalje. I to je to, ali to mi je must. Dobro, to ti je dobra praksa. A reci mi, koliko ti je prvo bilo teško da se odvojiš od telefona, recimo? Na prvom putovanju, na prvom kampovanju? I kako si rešila? Pa ne mogu da se setim. Ja sad na lečenju, što ti kažem, kad kažem na lečenju, bio mi je problem da izvedem bagija i da budeš u sadašnjem trenutku i da šetaš, ne da drndaš telefon. I sve sam izbacio i da ne hvatam telefon čim ustanem, znači do 9 sati ujutru ja ga ne uzimam, ne gledam, ne interesuje me, jer opet se vraćam na ono, ako ti vidiš kakve gluposti, u čim se probudiš, kakav će ti dan biti taj dan. Yes. I onda je bilo, ajde to i to mi stvarno nije palo teško, ali mi je teško palo da kad šetam njega, uvek telefon tu i uvek je nešto, sad ću da pozovem ovog, sad ću da pogledam šta ima na Instagram, koga briga, znači uživaju u šetnji. I sad kažem da sam na lečenju, evo već 4-5 dan uspevam da idem bez toga, ali je bilo to, ostavim ga kući i znam da ga nemam u džepu i idemo, šetamo i to, i svašta vidiš, što nisi obraćao pažnju, svašta vidiš. Obraćaš pažnju na druge stvari. Da, kako je tebi bilo kad odeš na kampovanje i znaš da ti je tu telefon? Pa bude mi žao da uzem telefon na kampovanju, jer mi je sve drugo lepše i ovo mi samo odloči pažnju i brže mi prođe vreme. Ovako si prisutan, prolazi sporije vreme, jednostavno to. A tome mi je Survivor najviše pomogao, jer tamo sam najviše i želela da odem da bi se odvojila od telefona, da bi se odvojila od svakodnevnog haosa. Generalno živim u 5. brzini, što volim da kažem.
I pre Survivora i nakon Survivora, tek nakon Survivora, znači to je već sad 7. brzina, šalim se. Ali što se tiče telefona, jedva sam čekala da ga ostavim i da ga ne koristim i stvarno 2,5 meseca kao da je prošlo godinu dana. Tamo je nedelju dana kao mesec dana ovde, jer si upravo to prisutan i sve što se dešava upijaš maksimalno svakim mogućim delom tela, čula, šta god. Ljudi oko tebe, sve mnogo više primećuješ i tako dalje. Ali kada sam prvi put osjetila potrebu da ostavim telefon je bilo u 2. godini srednje, čini mi se. Da, ostavila sam, ugasila ga, stavila u fioku i ne treba mi, jer kada vidim da se snađem bez njega. Opet, tad u tom trenutku šta imam od obaveze? Samo školu. Znači ja svaki dan imam istu rutinu, nije mi toliko potreban telefon, jel te? Niti se bavim Instagramom kao sad, pa da mi je neophodan. I onda sam ga ostavila i sećam se baš scene gde treba da idem na rođendan kod brata rođenog i ne mogu da se setim broja u ulici gde slavi. Znam samo ulicu, sećam se toga. I dolazim, ja sad nemam pojma ni čime treba da idem, na busem, Beograd je ogroman, katastrofa, ne poznajem grad toliko dobro. I niti imam pare za taksi, ni ništa, znači ja idem pa se snalazim, sve kako bude biće, nije mi prvi put da se izgubim. I dolazim do ulice, međutim, ja sam mislila da je ulica neke prosječne veličine, dužine, da kažem. Međutim, ta ulica je ogromna. I to, znači, nema kraja. I ja sad kasnim na taj rođendan, svi znaju da ja nemam telefon. To je pakao bio za sve moje. Ja nisam znala koliko oni paniče, još je noć, decembar, hladno je, ja šetam uzduž popreko, znači idem vama, idem tamo, tražim, ja nemam pojma. Znam samo kako se zove diskoteka i pitam ljude, ulazim u radnju, ulazim u prodavnicu, bilo gde. Jel znate gde je to? Niko čuo nije za to. Ja rekao, čovječe, šta je to na kraju? I dolazim do taksiste, pitam ga i on mi je rekao kolika je ulica. Nisam ja imala tu uopšte svest. Ja rekao, ma dobro, ići ću ja na to sad, idem i tražim gde će da piše to. Nigde. Dolazi taksista i rekao, znate možda gde je to i to, on kao, ajde upadaj. Sedimo 10 minuta vožnje. Da, a on je imao stranku zapravo u autu. I ja sam mu rekla da mi treba to i to, i on kao, nisam siguran, ali ogromna je ulica, daj da te povezem ja, znaš, ko ide, šta sad, mislim, da vidimo dokle ćemo. Na kraju sam i dobila dnevni slom iz sela i uzela svesku neku gde sam zapisala, setila sam se posle sat i po vremena traženja da sam napisala adresu u svesti kad me je zvao na rođendan. Tako da to je situacija gdje telefon stvarno treba imati, makar ciglicu, da mogu da pozovem bilo koga, jer kad sam došla, saznala sam da su oni svi izlazili na smenu da me dočekuju. A noć je, na rođendanu su, znači njegov ujak, devojka od ujaka, mama njegova, to je moja pramaćeha. I oni su tako izlazili na smenu i čekali mi, gledali gde sam, da mi mašu i ostalo, jer jeste malo zavučeno. I svim gostima je bilo malo teže, ali svi pozovu, ko je to tu, jeste i to je to. I onda moja baba koja je zvala tu maćehu 100 puta i koja je stigla, sve okej. Znači, pa kao i tad su mi rekli, nema više toga, nema više eksperimentisanja. A generalno smo zaglupili dosta, jer gledaš u kolima, ti kad sedneš, koliko god, okej, Beograd jeste veliki, ali je Beograd selo. I ti imaš bulevare koji su i ti, meni je okej odavde, pa i meni nekako naviko sam na Beograd i uvek mogu da se nađem, ali to ti zaglupili smo u tom trenutku da ti ulaziš u auto, pališ telefon, Google Maps i tebe on vodi negde. I bukvalno je bilo, daj čoveče, pa znaš da je ta ulica, ne treba ti to. I onda kad sam uzeo motor, kaže, aj sad ovako. Znači, kad treba da idemo negde, telefon je u džepu, znači pogledam rutu pre nego da sedem na motor i ideš po sećanju. I mnogo je dobra stvar. Nekako vežbaš vijuge i sećaš se, okej, sad treba skrenemo ovde, idem pravo, znači to je tu neki orijentir. Inače ovako, slepo pratiš i bukvalno kao tupsona te vodi na ako skreni levo, skreni desno. Tako da zato te pitam kako je bilo na ovom putovanju i imao sam problem kad putujemo, recimo, nisam influencer, nisam influencerka, ali mi uvek žena zezala, daj, ti si influencerka naša, jer ja volim sam da snimim, bavim se fotografijom i videom i volim. Do jednog trenutka, mi smo bili u Barsi, recimo, na stadionu, Barcelonu obožavam i fudbalski klub i tad je Messi bio i radim svoj dres, rade ti onaj natpis i ostalo. Mi smo išli ovako, znači standardna postavka ti je bila jedan fotoaparat, 2-3 objektiva, GoPro i kamera koja je tu. Posle došao i dron. I sad izlazi taj dres ovako, oni ti printaju na leđima tvoje slova. Znači ja snimam GoPro-om jer nam to uvek služi iz putovanja neko 2-3 minuta, ono kao highlight, to obožavamo. Onda ide kamera koja je kao reportažna, onako da snimamo nešto, da imamo duži video od sat i po vremena, ide fotografija da ti slikaš. Ja kažem, čekaj, dosta, hoću da vidim očima nešto,
I uvek se sad vodim kad god putujemo, znači basic, uzmemo nešto šta mi treba, fotoaparat, ok, da imamo. Sve ostalo su ljudi već islikali pre tebe. Znači, sve fotografije idealne koje su napravljene, neko je uradio, naćeš ih na netu, ništa nećeš dobiti što ćeš ti sada da kao, ti si fotografisao nešto bolje nego, tako da, eto, i od toga sam uspeo da se odvojim, ali problem je generalno naš, ti hoćeš sve, kao daj sad ovo, čoveče, gledaj očima, uživaj u tom trenutku, mani si telefona i kamera i svega. Isto to sam doživjela nakon Survivora kada su krenule društvene mreže, bomba, odjednom pratioci ovde, onda si hoće mene na YouTube-u, na TikToku, ja nisam koristila TikTok pre Survivora uopšte, pa su mi moje sestre napravile profil, kao tu ćeš moći da zarađuješ, to ti je super platforma, to je budućnost, ja ne mogu da se povežem s TikTokom nikako, znači ne volim ga, pa znači da je makar to jedina društvena mreža, nema šanse, ne mogu, to je to, ne kapiram je. Suština priče. Sad ja odlazim, na primjer, na Bali. To mi je prvo veliko putovanje. Bali, super. I nosim GoPro, nosim kameru za vlog, nosim telefon. Ja ne živim u trenutku, znači 1 sekund. U jednoj ruci, u drugoj ruci, znači ustima samo još ne nosim kameru otprilike i sad snimaj horizontalno, snimaj vertikalno, reci ovo, reci ono, a sad moram, ponovi, to bilo je zanimljivo. Mislim, postala sam samo i sebi naporna i dosadna, mogu zamislim kako je bilo ljudima oko mene. I posle 2-3 takva putovanja, samo sam osvestila i rekao, čoveče, ne. Ovo, ako ću ovako da putujem i ovako da živim, to nema poente. Ja se ne sjećam Balija. Znači kad pogledam vlog, pa bilo je lepo, da. Ne sjećam se. Jednostavno nije mi vredno. Zašto? Jer ja snimam za TV, ili ja zarađujem od toga? Ne. Ne zanima me. Znači, ok, telefonom ću da snimam i onda sam batalila YouTube, batalila TikTok, rekao samo Instagram. Dovoljno mi je i sad to što imam tradiciju sa drugaricom. Ne koristimo telefone prvih par dana, samo smo mi u fokusu sa prirodom, bla, bla, bla. I onda posljednji dan dogovorimo se, ajde uđemo sad na Pinterest, vidimo neku inspiraciju, neki photoshooting odradimo, čisto da imamo neke lepe slike, da obeležimo, da se sećamo. Mislim, sve je estetično, jednostavno šta god da radimo, da pravimo salatu tu na podu, zanimljivo nam je. I lepo je, i to što smo bose, i pocrnele, i lepe, i tako dalje. Jednostavno želimo, naravno, da imamo neku uspomenu. Tako da onda posljednja 2 dana uzmemo i fotkamo se i to nam je okej. To je taj balans o kom sam malo pre pričala. I na putovanjima isto. Ako vidim nešto da je zanimljivo, uzet ću snimam, ali mi nije više akcenat na tome. I to te potpuno razumem. I stvarno je bitno napraviti malo balans i u svakodnevnom životu, što si rekao da ne koristiš telefon prvih sat, 2 od kako ustaneš. To je jako bitno, a toliko se malo priča o tome, dosta sam istraživala jer želim da imam dovoljno jak razlog da ne uzmem telefon. Naprimjer, volim Coca-Colu, ali nije mi dovoljno da kažem, nije zdrava, neću. Ne znam, zubi mi stradaju zbog toga, nisu mi dovoljno jaki razlozi. I onda sam krenula da istražujem i što se tiče Coca-Cole i što se tiče uzimanja telefona. Moram da imam baš onako esej u glavi negativnih stvari da me napada onako. I onda se probudim ujutru i sam ne telefon, koliko god da mi je, ne znam, kako da kažem, ne zanimljivo, nego prosto te mučete. Pa da, kao zavisnost na... Da, apsolutno. I to sam skoro tek osvestila da sam tu zavisnost baš razvila. Ranije nisam bila takva. Iako je to posao, iako sve, tek u skorije vreme sam primijetila koliko sam zavisna od njega, kao telefona i Instagrama. I istraživanje jedno kaže da ako uzmeš telefon ujutru, smanjuješ sebi, ne smanjuješ malo, nego skroz smanjuješ mogućnost da imaš dopamin tokom dana. Prirodan dopamin. Jer ti telefon izluči sav dopamin za taj dan. A nisi ni ustao iz kreveta. Upravo. Znači, on tebi toliko daje dopamina da ti kasnije možeš samo da budeš smoren u toku dana. Ne bukvalno, sad opet će biti komentara kao pa ja sam super raspoložen iako sam uzeo telefon jutros. Biće naravno, ali su to sve veštački dopamini. Mi non stop uzimamo telefon da dobijemo malo dopamina. Ne znam, ja gledamo YouTube i tako dalje. Jednostavno to su sve muzika, je isto izvor dopamina i tako dalje. Ali zašto bismo fake dobijali ako možeš sam sa sobom. Budeš produktivniji, sam sebe na kraju zadovoljiš sa tim nekim drugim stvarima koji ti daju istinski, taj opet ću reći dopamin. Dopamin, pa da. Da. Ima iz Belog lotosa, ne znam da li si gledala prvi, drugi, nisi, serija.
mislim, onako čudnikava, ima prva, druga i treća sezona, dolaze, ne znam gde je bilo snimanje, isto na tipa Tajland, jeste na Tajlandu, i apropo telefona, kad ulaze u taj rezort, izuzetno skupi rezorti, i jedna vrećica ovako, dolazi ona žena sa recepcije i porodici pruža vrećicu gde svi ubacuju telefone i tih 7 dana nemaš super. telefon, tako da je to ideja. Sjajno, da. A vratit će se samo za putovanje i za ono, kao snimaš, eto, da okačiš na Instagram, da vidiš, ok, ko se time bavi, ti se baviš jednim delom i onda moraš da radiš to, ali čoveče, ja idem, putujem za sebe i sad ja snimam i pokazujem nekom čoveče, kucajte na netu gde sam, ili kucajte bilo koju destinaciju, naćete to. Sad neko će da gleda tebe i da ti snimaš, da ti moraš, opterećuješ sam sebe, bukvalno. Tako da, i to je jedan od razloga što sam prestao skroz na... Bravo. A reci mi, jel bi preživjela još jedan Survivor? Pa preživala bi ga, ali ne bih uživala kao što je bilo u prvom. Nije mi to. Sad ove sve nove sezone nekako su mi... Ne znam. Iste su, dosadno mi je sad već je viđeno, da kažem. A druga strana, mene je u fazonu, ok, znaš kad imaš ono dobar film, prvi deo, i onda na silu prave drugi, treći, sedmi deo i ostalo. Ne mogu sad da poredim, na primjer, Harry Potter, ok, ali dešavalo se da ima prvi deo koji je fenomenalan i onda naprave drugi deo koji je ok, samo napravljen da bi dobili pare. Tako je meni za moje iskustvo. Nekako mislim da je ovo prvo bilo fenomenalno i stvarno sam izvukla maksimum, srećna sam, zadovoljna, ne bi da diram tu ništa. Da. Pa dobro, možda je to da ti to poruka o životu generalno, naš, ako si uradio nešto kako treba, ne treba ponavljati neke stvari i drži ga, znači zadovoljio se. I šta je bio glavni motiv? To ti nisam pitao na početku. Što si se prijavila? Dominikana. Da vidim Dominikana. I to sam im rekla na castingu i nije im se svidelo. Pitali su me kao što hoćeš da ideš. Tako da dokažeš sebe, da vidim da li mogu da pomerim granicu, da izađem iz zone komfora. Svi to govore, znaš. Mislim, ok, to je logično i doći će to, ali stvarno meni je bilo onako, na Dominikani se snima, želim da vidim to. I kad sam im to rekla, kao pa mi nismo turistička agencija, kao što si stvarno htjela. Hajde si me pitao za mišljenja, ja sam pa, ti rekao. Da, i to je bilo iskreno, ali ok, ajde, ako treba da imam druge razloge, ok. Mislim, naravno da je želja da ne koristim telefon, želja mi je da probam stvarno sve to. A ja, na primjer, nisam neko ko voli se takmiči. To je fun fact koji možda ne znaju ljudi, ali moj odlazak tamo je mnogo veći izlaz iz zone komfora od, na primjer, sportista koji su bili tamo i koji su navikli već i na kamere i na takmičenje i na šta god u tom smislu. Svaki dan se takmičiš. Bukvalno svaki dan, sve upereno u tebe, sve oči, pritisak da moraš da pobediš još. Ako ne pobediš, nominujte pa ispadaš, znaš. Tako da taj izlaz iz zone komfora opet laički i kliše zvuči, ali stvarno jeste tako. Baš je ono svaki dan probudiš se i znaš da opet ideš da se takmičiš. A ja ne volim. Baš je mučenje. Dobro, mislim da smo prošli onako dosta tema, a reci mi za neko ko planira da udomi ili da kupi životinju. Šta je tvoje neka savjet za neko ko se dvomi ili se plaši možda? Pa u ovom slučaju ne mogu kažem probaj, jer ako se odlučiš za taj korak, ne mogu kažem nema nazad, ali nije fair. Životinje se veže za tebe, nije okej da ga vratiš ili da ga ostaviš na ulici. Tako da rekla bih bolje nemoj da uzimaš, ako nisi 100% spreman na svu obavezu, na žrtvovanje nekih stvari, ali kad bih stavila na vagu žrtvovanje i kolika je obaveza i koja je ljubav i koliko ti doprinese na svaki dan da te raspoloži i ostalo, mislim da je ovo mnogo, mnogo teže i mnogo vrednije. Jedina mana imati životinju što žive kratko. Eto, to je moje mišljenje. Ja se uvijek vraćam i tu će me, kažem, da li je mana, da li oni žive kratko ili mi živimo dugo. Tu je sad opet možemo da uđemo u tematiku. Da. Ali da, uvijek je savjet da prvo istraže. Ok, jedno je da ti voliš kod komšije i kao ja ima komšija, pa obaveza je velika. Sad, u pravu si to kao odricanje. Čega odricanje? 10 minuta što ćeš ga proštaš ujutru ili 15, što će ti opet da uživaš. Opet imaš one koji kažu ok, nemam novca, ni to nije izgovor zato što nije sve, uvek možeš ako nađeš način, to jest ako nešto hoćeš naćiš način, ali da, pre svega da istraže i onda ako smatraju da je to dobro za njih, da mogu,
nek uzmu. A ako bilo kom trenutku da se nešto dvoume ili nešto, bolje nek sačekaju još malo. U krajnjem slučaju ne mora samo pas i mačka, mi ovde pričamo o ljubimcima, ti možda uzmeš i kornjaču, možda uzmeš ribice, evo ti, one ne traže ništa. Baš smo pričali u jednoj epizodi o njima, pa da kreneš o tome, ali bitna stvar koju spominjemo da voli životinje samo i da nekako tu ljubav, da se brineš o njima. Jeste. Mislim da je to najbitnije pitanje zašto želiš ljubimca. Jer ako stvarno sedneš i budeš iskren prema sebi i zapišeš, na primjer, razloge zašto želiš, da nije među prvim razlozima, lep je, dobar je, slikaćemo se, da, estetičan je, pa kupiš pudlu, kupiš ne znam ja tako nešto. Cool sam zato što imam životinju ili privući ću, ne znam, devojku ako šetam psa u parku. To su sve pogrešni razlozi jer su kratkotrajni. I taj pas će u jednom trenutku da bude star ili ne znam, ja neće moći baš da bude pokretan toliko, nećeš moći uvijek da mu bacaš loptice, nećeš ovo, nećeš ono. Izlazit ćeš i kad pada kiša i kad pada sneg i uveče kasno i ako mu se povraća, izlaziš napolje, čistiš to. Ili, mislim, ima tu naravno stvari, opet ću da poredim sa detetom. Ti hoćeš dete, napraviš dete i sve je to super u tom procesu, ali onda kad dođe i kad se desi neko sranje, polomi ti nešto, padne, polomi, nebitno. To je najmanji problem, da, kakvi problema mogu da imaju sa decom i ostalo. Da, i kasnije, teenage dob. To više to nego kao malo dete. Da, što veće dete, veći problemi. Ali, ako ga voliš, znaš, jednostavno ideš i svaki problem ima rešenje i to je to. Vratit ću se opet na Banet iz javnog akvarijuma da je rekao, ako osjetiš potrebu kao kad je pravi način, kakav je pravi način da uzmeš životinju ili ljubimca, kao ako si ti osjećaš lepo da ta životinja bude tu ili uživaš u tome da gledaš recimo akvarijum ili znači u nešto unutra da osjeća to toplinu ili bilo šta kako, kaže, to je pravi način da uzmeš, a nije sve ovo što si ti rekla, da se slikam, da neke komplekse svoje lečim, da ću da uzmem velikog psa, zato što, ne znam, znaš, osjećaš se kao kriminalac ako vodiš, ne znam, bulterijera i opet te rase nisu krive, zato što i takvi imaju, znaš, i opet generalizujemo i takve rase, ali da, to je pravi način, tako da, eto, nek tvoj savjet bude da razmisle dobro i normalno što se mene tiče, a pretpostavljam i tebe da ljubav koju ti donose mnogo je veća od obaveza. Da, i da naučimo od njih, ono što si malo pre rekao, da je nebitno da li ti imaš para, nemaš para, kako izgledaš i tako dalje. To možemo da primenimo tako da li su kupljena i čistokrvna rasa ili su udomljeni, to je pas. Znači, bolje udomi nekome pruži život onako kako je zaslužio. Mislim, okej, i ovaj će isto da živi neminovno da li ga platiš ili ne, ali po mom mišljenju mnogo lutalica ima i mnogo u šelterima ima koji bi bili dosta zahvalni. Dobro, da, evo sad idemo jednu igricu onako za kraj, pa je jedno od pitanja ćeš vidjeti to, udomi ili kupi. Po meni, po mom mišljenju, meni je svejedno, mi smo udomili više puta, tako da nemam ništa ni protiv kupovine, ali opet samo da brinu o njima. Eto, to je najbitnije, tako da se ne naljute i oni koji legitimno skroz i kupiti, nemamo ništa stvarno protiv. Ja sam za udomi isto, tako da ljudi, udarite jedan like, može i share i subscribe, to vam nismo rekli celu epizodu, ali eto, tu nam pomožete malo da se boostujemo. A sada pijem tu jednu igricu, onako, pošto privodimo kraju. Kažem 2 pojma, ti izabereš jedan. Može. Kuca ili maca? Ja, da. A nemoj, molim. Pa moram, šta ću, ne? Aj, nek bude pas. Nemojte kažete mačka, molim. Zec ili kornjača? Zec. Akvarijum ili terarijum? Terarijum. Vučijak ili maltezer? Vučijak. Pokupi za psom ili ostavi u parku? Pokupi. Tu nismo temu dotakli, a tu bi volio da čujem isto tvoje razmišljenje. Na temu da prođemo onako, pravim se ludo, okrenem glavu kad znam šta radi pas. Zavisi gde. Moram da stanem. Pričam za parkove, ne. Okay, park pričao sam u i gradu. sa Lukom i kaže, vidi, imam tu plac svoj koji mi je, ne znam, u divljini. Ne pričamo o tom, pričamo o gradskim psima. Ok, gradski. Pokupi, naravno. Ali nemam kestu, nisam vidio da je odradio to na... Dobro, imaš trafiku, uzmeš maramice, mislim. Šalim se, normalno. Ne, naravno, ne odgovaram tebi kao tebi, nego situaciji.
Sigurna sam da se dešava ljudima koji su i normalci i koji uvek skupljaju, sigurno se desilo da kao, nema nikoga, ajde, nema veze, ili niko tu ne prolazi, 100%. Ja nisam imala situaciju, jer kažem, opet, moji su psi u dvorištu i onda stvarno nemam potrebu za nošenjem tih kesica, ali... Ali isto tako skupljaš u svom dvorištu, mislim što je normalno kad zavaš, tako da... Da, kad uzem da kosim, mislim, oni znaju gde smeju i to je samo trava. I onda kad uzmemo da kosimo i ostalo, onda vidimo tek. Dođem dotle, ugasim kosilicu, pokupim i bacim, znaš. Ali ovako nemam potrebu da sedim po dvorištu da tražim, jer se to ni ne vidi, ni se osjeća, ni ništa. Nemamo ih 100 komada pa da se to sad nešto vidi, imamo ih 2. I stvarno su nekako naučili gde mogu, gde ne mogu. Ne znam sad, ne idem, ne pratim ih, ali kažemo, nikad nisam imala situaciju da zgazim ili tako nešto. Ali što se tiče gradskih situacija, nepristojno mi je. Mislim, to je kao dete da ti dođe i da, ne znam, nešto uradi šta god, baci đubre za sobom, flašicu baci i kao, dobro, niko ni vide. Nažalost ima toga, mi smo u Soliteru gde se baci dalje đubre sa spratova, tako da, Bože mi sad. kažem da dođe do ljubimaca, mislim da na edukaciji mnogo mora da se radi, ali ti na edukaciji radiš od ovolikog deteta, kao na reciklaži, da mu objasniš zašto on ubacuje, šta, gde ubacuje, a kad je mator konj, ti njemu, mislim, možeš samo novčano da ga kazniš i da na taj način pokušaš da ga stimuliš. Da. Mislim da postoji, da je ozbiljan problem u gradu, milion puta sam ja ugazio, pogotovo s bagijem, ono, leti, ideš papučama izgazi, rekao, daj čoveče, majke ti, i da ne razmišljaju o tome, ali mislim da, eto, ovo je način, kažem, uvek kreni od sebe, mi kroz ove njuška krećemo od sebe i apelujemo na nešto, tako da ljudi u gradu ste, ne pričamo za šume, ne pričamo za prirodu, divljinu, to je normalno, to je i prirodno, ali tamo ono se prilagoditi u gradu, ili zamisli mi sada dođem, skinem se i odradim u parku, da. Nije okej, da. Pa mislim gluposti, kao pa da, ali to je prirodno, da, ali ti imaš razum, zato se i razlikujemo od životinja i imaš, moraš znati gde si, šta si čoveče. I da nismo sami. Tako je, između ostalog je bilo priče i o tome da je, moraš zbog zdravlja i dece i svega, deca se tu igraju, mislim što je normalno tako da uvek apelujemo pokupi za psom i to je, tu kada slažemo se i to. Sad je ono što si ti rekao, u domi ili kupi? U domi. I nismo dotakli u baci petardu ili baci šapu. Baci šapu. To je tek problem o kom pričamo uvek i kako se bliži Nova godina, tako ćemo sve više da budemo dosadni, ali... Da, svake godine to. Da, baciš ovde, pukne i kao, wow, top. Ne znam, padaju mi rešenja neka na pamet. Kao mladi možemo da idemo i da napravimo neke organizacije po školama, pogotovo osnovnim školama, jer su klinci uglavnom ti koji vole to da rade. A imaju matori koji vole to, iskreno. Ali mislim da je većina deca, ali opet, okej. Ako može... I oni su morali da vide od nekog, videli su od starijeg, ali okej, jeste. Opet krećeš od toga da treba da mu objasniš od malena. Da, to i hoću da kažem. Znači, osnovna škola da se uvede obavezno predavanje, koje nije ono... Kao, ko hoće, ima u velikoj sali sad predavanje o tome i tome, naravno će svi da šmugnu izađu napolje. Znači, to je tokom časa obaveza učitelja, razrednog, da kad bude onaj razredni, kako se već kaže, onaj čos, da se priča o tome, jer nije to, kao, nemojte, budite dobri, to pravi buku. Ne, nego zapravo, što sam malo pre rekla, dovoljno jaki razlozi da te malo stavi u razmišljanje, da promeni tvoje ponašanje. Ne samo, kao imam to negdje u malom mozgu, ali cijelo moje društvo ide i to radi, zašto ne bih i ja. Kao šta će promeni ako ja kao ne bacim? Kreni od sebe, opet idemo damo. Upravo. I to je za sve. I bacanje na ulici, što se tiče đubreta i šta god. Nažalost, opet se vraćamo na to da mnogo više problema ima nego dok dođu petarde i ljubimci mislim da ima mnogo stvari o kojima treba se priča od malena. Mislim da smo mi školovanje mnogo bolje imali nego što je trenutno i da je odnos učitelj-učenik bio takav da ti učitelju nisi smeo da kažeš ništa ni razrednom, ni posle profesoru. Mislim da se to sve sada menja i mislim svesni smo šta se dešava, tako da nažalost jeste, u pravu si da bi trebalo od malena, ali... Nekako sam pesimističan, ali opet kažem, krećemo od nas, pričamo o tome što je do nas, mi ćemo da uradimo, pa sad ko bude teo da čuje, čuće. Opet su tu i ti roditelji koji bi trebali to da mislim, oni su prvi tu sa njima i oni daju primer deci. I kažem, ti nismo sami na ovoj planeti, ti baciš nešto, pustiš vatromet, ti nisi sam, znači tu ima i drugi životinja, smeta i tebi, znači ti kad zaspiš u 12 sati ti puca vatromet, tebi nije prijatno. A što je sa autističnom decom, na primjer? Da, ne ulazimo dalje, da, tako da
nekako mislim da mnogo mora da prođe ili da mora da se priča. Sad što se maturih tiče, to su kazne definitivno, koje popet imaš zakon koji se ne sprovodi, čak i za to pokupi za psom, ti nemaš niko da nek sankcioniša, opet s druge strane nemaš ni tu neku odluku grada da oni neku inicijativu pokrenu kao evo stavit ćemo kante. Na Novom Beogradu su sklonili sve kante koje postoje. Znači mi imamo 2 kante u celom parku koji i onda je brdo đubreta svaki dan i niko ne dođe i kaže čoveče, naš, taj makar stavimo više kanti, možda će nekom sinuti da čekaj, neću baciti na pod, bacit ću u kantu, možda. Ali opet pokušaš nešto. Tako da, ajde, da ne budemo pesimistični, nadam se da će biti leto, makar pričamo. I poslednje pitanje mi je crveni tim ili plavi tim u Survivoru? Pa... plavi tim iz moje sezone. Hvala ti puno, stvarno mi je bilo zadovoljstvo. Takođe. I hvala ti na vremenu i jako je lepo to što si udomila i što pored svih obaveza, eto i njima posvećuješ vreme. Uvek da. Tako da nadam se da ćemo se viđati, napravit ćemo sigurno neki njuška sa tobom. Šta ti kažem? Super, meni je baš bilo lepo. Da. Hvala. I nama sa tobom. Hvala ti puno. Vidimo se. Ćao. Ćao. Ljudi, hvala vam puno. Još jednom, eto, udarite jedan like, share, subscribe, tu smo dosadni, ali šta ćemo, moramo da uradimo ono što nam produkcija kaže nazad. Šalju mi papir onako sa ono, po meni like uvek. Moramo da pominjamo normalno i one Bagijeve reči na kraju svake epizode, a to je između ostalog da budete dobri jedni prema drugima i da budete dobri prema njima. Sad imate mogućnost dok su živi da im pružite ono najbolje. Ne kažemo da treba da ih razmazite, ali pružite im vreme i to je jedino što njima treba. Nikakve pare, ništa vam nije potrebno oko toga. Ako im ne pružite ni to vreme, posle ćete se kajati kad ih ne bude više bilo, a ja kažem, ajde, mi nemamo slučaj, jer smo uvek posvećivali dovoljno vremena i ljubimcima, pa se ne kajem, jer generalno pružili smo im nešto najbolje što su mogli, ali imamo ljude i znamo i primjere da posle nekog vremena da se kaju šta su mogli da urade, gde su grešili i ostalo, ali vreme ne možeš da vratiš. Tako da, eto, to je poruka Bagija. Normalno, poruka druga je da uvek pokupite za svojim ljubimcima. Nije sramota, pokupiš, baciš u kantu i to je to, budeš meker i isto tako budeš meker, pošto ide nova godina, da ne bacite petarde, da ne palite vatromete, da svašta smo videli šta si sa životinjama radilo iz petardama, znači jednostavno budite šmeker i iznesite granule. Znači dajte im neku nagradicu, a petarde ostavite, jer to je generalno ne znam kome više interesantno i zanimljivo. Jednostavno, eto, budite šmeker u tom fazonu i snesite vodu, recimo, to možete da uradite umjesto da bacite petardu, uzmite činjenicu i iznesite ispred zgrade. Eto, nahranit ćete, to jest neku žednu pticu ili neku lutalicu spasit ćete mu život. Još plus, ako možete iznesete neku granulu, top, eto, uradili ste nešto jako lepo, a ne košta vas puno. Samo vreme. Tako da to je to, Bagi, hvala ti puno što me podsjećaš stalno na to. Za like sam vam rekao, i šta sad, da se zahvalimo Audiomatu i Joker Studiju na studiju, koji su nam omogućili na celoj tehnici i ovom prostoru koji su sredili ovako. Bagi mi opet kaže da pozdravim svo društvo iz kraja, to su mu Berta, Bela, jutros Kaja na šetnji i ostalo, tako da pozdrav za sve ljubimce koje Bagi zna i za sve one lutalice po kraju, budite dobri prema njima. Nemojte ih šutirati, nemojte ih udarati, jednostavno ponašajte se onako kako bi volili prema vama da se ponašaju. Eto, to nek bude poruka ove emisije. Pomenuo sam da nas je Toni napustio pre 2-3 nedelje, ne znam kada će se emitovati epizoda. Budite dobri prema njima, to je bitno i budite dobri prema, kažem, ljudima u okruženju, to je bitno. Ovo sve ostalo je manje bitno. I još jednom, like, share, subscribe. Nadam se da vam se svidela ova epizoda njuškasta i do sledećeg viđenja. Pozdrav!